medicina bi trebala da se gleda iz aspekta duše i iz aspekta celovitosti pre svega čoveka. Ljudi traže odgovor zašto i očekuju da taj odgovor zašto bude na razna pitanja, da to bude ovako na klik. Ne može, mora da se razume mnogo, mnogo šira slika. Da. Zašto smo ovakvi ili zašto nismo onakvi i tako dalje. Zašto smo različiti. Super. Iste emocije, iste osjećanja koja ima jedna žena u sebi, ima jedan muškarac. Samo što različito artikulišu, različito to nose i različito se nose sa tim. Žene su sklonije, da kažemo, tim bajkovitim stvarima jer se čeka princ. Tako, društveno nije prihvatljivo da muškarac plače, društveno nije prihvatljivo da muškarac ode kod terapeuta i da ispriča o svojim emocijama, ali društveno prihvatljivo da muškarac, a ne žena, ode u kafanu, sedne, napije se, pa Instagram stvara taj privid sreće, mi nismo svesni da to ne sme da postoji, ne da ne može, nego da ne sme da postoji. Već da moramo sve emocije da uvažimo i da prema svim emocijama moramo se ponašamo dobrodošlo. Ne sme da se ćuti, ne sme da se ne priča. Ne smemo se pravimo gluvi na neke stvari. Ne smemo da se favorizuje. Ja neću da odustanem dokle god jednoj osobi nešto znači i menja nešto u životu. Deste, dragi moji putnici, dobro mi došli u jednu epizodu Kosmičkih putnika, kao i uvek ovde vaš domaćin Damijan. Pre nego što počnemo, želio bih da vam predstavim mog današnjeg gosta. On se zove Marko Jovašević. Dr. Marko Jovašević je psihoterapeut integrativne psihoterapije i sistemske porodične psihoterapije. Iako je inicijalno diplomirao na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, u određenom trenutku života shvatio je da su ga zanimale tajne menadžmenta, u skladu sa čim je završio specijalističke akademske studije i dobio zvanje magistra specijaliste menadžmenta na Fakultetu organizacionih nauka Univerziteta u Beogradu. Interesovanje za menadžment ga je odvelo do četvorogodišnjeg zaposlenja u čuvenoj nemačkoj multinacionalnoj kompaniji SAP, u kojoj je radio na poziciji projektnog menadžera. Vođen iskustvom sa tog posla i velike ljubavi prema psihijatriji, odlučio da znanje, iskustvo i ljubav integriše u jedno i od tada se kontinuirano edukuje na polju integrativne psihoterapije sa posebnim akcentom na sistemsku porodičnu psihoterapiju pri Evropskoj asocijaciji sistemskih psihoterapeuta. Kada se prvi put upoznao sa Markovim radom, pre svega putem njegovog Instagram naloga, seća se da sam pomislio, ovo je jedna od onih vrlo retkih osoba koja svoje socijalne mreže koristi na ispravan način. Sadržaj koje Marko stvara i komunicira se pre svega temelji na njegovoj višegodišnjoj psihoterapijskoj, ali i životnoj praksi i izuzetno je edukativan, koristan i gotovo trenutno primenjiv. Vrlo preciznom komunikacijom i znanjem na osnovu njegove psihoterapijske prakse, Marko nas vodi kroz različite aspekte naših odnosa, emocija i vrlo često uverenje i mitova u kojima živimo da toga nismo ni svesni. I današnju epizodu smo posvetili upravo tome da identifikujemo i razbijemo određene destruktivne mitove u kojima živimo kao i nacija, ali kao i civilizacija. Ukoliko vam se dopada sadržaj Kosmičkih putnika, postoje tri načina putem kojih možete da podržite nezavisnu produkciju i viziju ovog kanala. Prvi i definitivno najbolji način putem kojeg možete da nas podržite jeste da se subscribe-ujete, odnosno da zapratite ovaj kanal i podelite ovu epizodu dalje. Drugi način jeste jednokratne donacije putem PayPala. I treći način jeste da me zapratite na platformi koja se zove Patreon. Linkovi za sve ovo stoje u opisu ispod ovog videa. Nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi i vidimo se u Kosmičkim putnicima. Marko, dobrodošao mi u Kosmičke putnike. Bolje vas naš. Iskoristit ću ovu priliku na samom početku razgovora da se stavim u poziciju terapeuta preko puta tebe i da te pitam kako se osjećaš danas u ulozi gosta Kosmičkih putnika? Ovaj tvoj studio je tako specifičan sa ovim biljkama, to mi je prvi utisak bio kad sam gledao prvu emisiju, da. Uopšte na kanalu tako koji sam uhvatio. Pitao sam se, čoče, koliko biljke, volao bi da vidim ovo uživo, samo da vidim kako ovo izgleda i stvarno je fascinantno i lepo. Logistički izazov, ali deluje mi da ljudi primećuju da biljke postaje nekako moj zaštitni simbol. Mislim da će verovatno neki od prvih sponzora za ovaj podcast da bude nekad svećera. Super, dobra ideja. Njih ću da zovem. Iskreno odmah na početku da ti kažem, ovaj današnji naš razgovor zaista doživljavam kao jedan jako lep nastavak razgovora koji smo vodili kada smo se upoznali prvi put. Tu smo se dotakli jako puno zanimljivih tema. Neke od tih tema ti naravno obrađuješ i kroz svoju psihoterapijsku praksu, komuniciraš ih i na socijalnim mrežama.
Ali ono što mi se recimo baš svidalo iz našeg razgovora, u jednom trenutku smo se dotakli dela i rada Hermana Hesse-a. I sećam se da sam pomislio, čoveče, kako bi bilo dobro jednu cijelu epizodu, u stvari jednu cijelu epizodu bih zaista mogao da posvetim njegovom delu i radu, jer stvarno to što je on čovjek stvorio, zaista ima toliko nevjerojatno autentičnu vrednost koju bismo stvarno mogli da primenimo u našim životima. Ja sam baš juče, sticam okolnosti, imao jednu tribinu u Knez Mihajlovoj, koja je bila u stvari na temu biblioterapije. Aha. I sad kad se kaže biblioterapija, ljudi ne znaju šta je biblioterapija, možda vezuju sa Biblijom, pa je to kao čitanje Biblije, ali ja sam upravo to htio da te pitam. Nije. Biblioterapija je u stvari poboljšanje mentalnog zdravlja čitanjem. Aha. U prostor. Čem. Više kao biblioteka, a ne kao biblija. Tako, a ne kao Biblija. Da. Mada i Biblija, da. Tako, i ona je knjiga. Je tako. Da, mora da se čita. To je jako zanimljivo zbog toga što biblioterapija u stvari danas se koristi kao tehnika u psihoterapiji. Da. I mnogi psihoterapeutski pravci je koriste kao tehniku. Da. A ona je u stvari starija od psihoterapije. A. Zato što je, i od psihologije kao nauke je dosta starija, zato što ona datira od kako postoji na neki način pisano čovečanstvo, odnosno taj pisani deo naše istorije, gde su ljudi pisali pesme, ili tako, pisali priče, pisali bajke, gde su pokušavali da opišu neke situacije, neke trenutke, neke likove, emocije, odnose. Mitove, tako je, tako je. I onda na neki način ljudi to čitanjem su se poistovećivali. Ima tu sad nekoliko faza kad se čita, prvo se poistovetiš sa samim likom, zato je, na primjer, bitno da mi u terapiji da znamo koju knjigu dajemo i zašto dajemo baš tom klijentu, da smo prepoznali neki trenutak o kome on priča u svom životu, pa smo to povezali sa nekom knjigom, pa mu damo knjigu da on to pročita i onda tu on doživi poistovećivanje s tim likom, sa ostalim likovima, sa situacijama, sa emocijama, sa odnosima i onda nekako sve to u svrhu, i trebalo bi u stvari da bude u svrhu, da se njegovo stanje stabilizuje. To je u stvari ono kao kada ti podeliš jedan isti problem sa čovekom koji ima isti problem. I onda te on razume. Da, otprilike taj neki efekat. Naravno, nije to uvek baš tako da ide po PS-u, što se kaže onako da nekad to imamo primjera da je to bilo kontraproduktivno, zato što daš nekome knjigu koja nije za njega, daš nekome knjigu koja nije na tom, da kažemo, ni duhovnoj zrelosti, ni emocionalnoj zrelosti, jako je škatljiva tema šta deci dati, jel tako, šta je za njih, u koje doba adekvatno za čitanje i tako dalje. Ali ja koristim u svojoj psihoterapiji i knjige, onako dajem ih kao za neku vrstu domaćih zadatka, ali više volim ono što gestalt terapija ima, to su nekakve pričice koje su kratko izvodljive, od svega 4-5 minuta, koje ti možeš na terapiji da ispričaš, neka bajka u stvari, koju ispričaš klijentu, gde postoje određeni likovi i onda nekako prolazimo kroz te likove, klijent se stavlja u različite situacije, stavlja se u različite kože, tako on se odmah poistoveti sa jednim od likova, ali ga mi onda projektujemo i u druge likove, pa onda razgovaramo da iz njihove kože priča, a sad tu ima neku svrhu i pojentu u stvari. Ti sam nikada razmišljao o tome, recimo kad je kao psihoterapija, mada imam i savršenog smisla. I sviđa mi se to što si rekao vezano za geštalt, zato što nekako čovjek je tu u trenutku sa terapeutom, mnogo je bolja kontrola, ne može tek tako nešto da krene po zlu, jer kao terapeut možeš da primitiš kako krenula identifikacija u nekom negativnom kontekstu. Tač. Zato što dok smo tu, zato su te kraće, po mom mišljenju, su te kraće pričice za psihoterapiju mnogo bolje, nego tako tek tako pustiti neki roman ili ne znam ništa, bez kontrole, ili ne znamo gde može da odvede. Naprimjer, Dostojevski ili Hese, to je toliko likova, to je toliko mogućnosti da se saživiš, da prepoznaš raznorazne ljude iz svoje okoline u celoj toj priči. Jeste, zaista, nevjerovatno. I kao što rekao, k tome bih možda čak i volio da posvetimo jednu celu epizodu, mislim da može da bude vrlo produktivno. Ali danas imamo jednu drugu temu koja je zaista, mislim, dosta značajna i koja i tekako utiče na sve naše živote, a odnosi se na mitove u kojima živimo i kojih, nažalost, često nekada nismo ni svesni. Ti dosta na svojoj stranici komuniciraš i skrećeš pažnju na određene mitove, dopada mi se način na koji to radiš, ali pre nego što uđemo u temu samih mitova, volio bih eto za početak kao jedno malo predstavljanje i meni i mojoj publici, da nam približiš na koji način ti u stvari pristupaš mitovima, odnosno da nam malo više približiš tvoju psihoterapijsku praksu kroz koju to radiš, konkretno ti si terapeut integrativne psihoterapije i sistemske porodične psihoterapije.
Pa bih te za početak pitao da nam objasniš po čemu je taj pravac psihoterapije karakterističan i kako ga ti primenjuješ. Da, nekako u moru tih, kad se kaže psihoterapije, pa onda kad krenemo po modalitetima da je razdvajamo, ljudi se tu pogube, nemaju, mislim, ne znam čemu se radi. Da, ima ih puno stvarno, da. Da, ali ne treba ljudi to toliko ni da opterećuje, dovoljno je da znaju samo neke osnove Jasno. U stvari čemu koja služi. Sve one imaju sličnu bazu, sve one imaju sličnu osnovu, svi psihoterapijski modaliteti, ajde da kažemo da su nekako prvo krenuli od psihoanalize, od Freuda, pa je to negde prva onako velika prevaga se stvari desila sa kognitivno-bihevioralnom terapijom. I možemo slobodno kažemo da je ona neka baza i da su od nje sada, ili ovo zemlja za ovo cveće, tako, pa su iz nje sad krenule da cvetaju neke ostale grane koje imaju sad neke svoje specifične karakteristike. Zašto ja volim za sebe da kažem da sam integrativni psihoterapeut, iako postoji specijalizovana, da kažemo, pravac integrativne psihoterapije, koji u stvari podrazumeva da više tih terapeutskih modaliteta su, da kažemo, sabrani u jedan, odnosno terapeut posjeduje znanje iz više nekih terapeutskih modaliteta, veštine, tehnike i onda projektuje, da kažemo, neki svoj način kako će pristupiti određenom klijentu u zavisnosti šta je klijentu izazov i šta mu je problem i na koji način mu je možda senzibilitet dobar. Zato ja nekako nikad nisam bio pobornik samo jednog terapeutskog pravca, ti si to završio, ti se držiš toga i radiš samo taj, da kažemo, kanal. I suviše mi je to nekako uvijek bilo usko, nekako ograničavajuće. Da, i svi smo različiti, mislim svakom treba pristupiti na neki određen način, ako će možda radi neka tehnika za nekoga, neće. Tako, da, tako, je tako, tako. I onda iz tog razloga sam ja nekako, ja sam i kognitivno-bihevioralnu terapiju završio i sistemsku porodičnu psihoterapiju, ali sam onda nekako kroz raznorazne kurseve, kroz raznorazne edukacije prošao i mnoge druge terapijske modalitete i nekako danas se osjećam da ja u stvari kada stanem, pogledam kako sam prišao određenom klijentu, ja u stvari vidim da tu ima raznoraznih tehnika, da tu ima raznoraznih pristupa i zato ja nekad volim da kažem da je to u stvari integrativni pristup. Iako jeste sistemska porodična psihoterapija je nešto što je moja baza i osnova, taj sistemski pristup, priča se non stop da je svaka promjena potrebna da se desi tako što ćemo sistemski da rešimo promjenu. Da li pričamo o društvu, politici, da li pričamo o braku, porodici, da, to je tačno. I sistemska terapija uvodi jedan novi pogled, ajde da kažemo, na sam simptom kada ljudi dođe na psihoterapiju, pogotovo kod mene ljudi dolaze sa, jer ja sam i lekar po primarnoj struci, i onda ljudi dolaze kod mene sa konkretnim simptomom, znači imam anksiozno-panične napade, steže me u grudima, bio sam kod lekara, rekli su mi da nije ništa, da je to psihogeno i tako dalje. Sistemska terapija, za razliku od nekih drugih terapija koje su fokusirane na sam taj simptom i kako da što pre čoveka osposobim, što jeste negde logično tako, ko ne može zbog tog simptoma da ide na posao već 7 dana, jeste neka logika da mu se nešto da što će da na neki način njega osposobi. Ali u dubljoj analizi sistemski pristup u stvari ide korake iza. Simptom uvažava, simptom postoji, je li tako, ali nekako gledamo ga kao poruku šire konteksta. Kao neka bela zastavica ili crvena ili koje god boje iz nas koja maše i traži da pogledamo negde unutra, da vidimo gde je u stvari taj trigger, gde postoji možda neko drugo nezadovoljstvo, bilo šta u stvari što je samo na kraju isplivalo gore kao taj simptom. E, tu je razlika. Kako je sve počelo? Znaš zašto ti to pitam? Zato što od uvek sam se bukvalno divio ljudima koji odluče svoj život da posvete rešavanju tuđih problema i životnih izazova koji su često ogromni. I konkretno eto kad je psihoterapija u pitanju, to je često dug i bolan proces u zavisnosti naravno tipa problema kroz koji prolazi osoba koja dolazi na terapiju. Kako je sve počelo? Dakle, kada si shvatio da želiš svoj život da posvetiš pomaganju drugim ljudima u formi psihoterapije? Pa, ni sam ne znam, nekako moji roditelji su lekari i oboje i nekako kroz ceo život gledaš njih koji pomažu drugim ljudima. Tako jedan humanistički pristup koji te negde definiše, ne mora nužno da i ti budeš lekar, ali te definiše da budeš nekako dobar prema drugima ili da budeš od pomoći ako treba nekome, ko ti traži pomoć pre svega. I ja sam upisao medicinu bez nekog preteranog i velikog razmišljanja danas kada pogledam.
što ne smatram dobrim, ali opet ni zrelost, da kažemo, jednog deteta, adolescenta, i nije na tom nivou. Baš sam skoro pričao koliko u stvari Amerikanci imaju to sa 21 godinom, koliko to ima smisla. Mnogo više nego sa 18 godina kao neka granica, je tako, punoletstva i nekih prava koje ti dobijaš. Zato što samo setim svoje 18. godine. Eto. Da, kad mi tad moramo da donesemo neke bitne odluke za naš život. Tako je. Tako, a nisi u potpunosti sposoban. Pa ja sam otišao na fakultet, ne znajući šta znači kolokvijum. ali si brzo nauči. Da, naravno, ali ja sam mislio da to kao neko ono, zvuči jako onako ozbiljno. U stvari dođeš i kažeš, počekaj, pa ovo je u stvari kontrolni. Ovo je u stvari test. Mislim, to tako mi nismo imali. Ja sam iz Bajine Bašte, odnosno tu sam završio i osnovnu i srednju školu. Rodom sam inače iz Čačka, ali sam ceo život smo proveli u Bajinoj Bašti. I nekako nismo imali tu početnu edukaciju, tu edukaciju završenu, kažem, u srednjoj školi koja će te usmeriti. I onda nekako ideš po toj nekoj analogiji, jel tako, roditelji, dobar si u biologiji, dobar si u hemiji, pa je kao logično tako da upišeš medicinu. I međutim, kroz medicina, ono što sam ja primetio, dosta ljudi je tu izuzetno umetnički nadareno. Stvarno? Da, to je, mislim, različite su profile ličnosti na medicini, to je baš onako dobro. Specifično, jer je medicina takav fakultet da ti moraš da učiš. Onako kako piše, ti to moraš da naučiš. Prostora za improvizaciju nemaš praktično uopšte. I onda kako tako neki ljudi koji su nevjerojatno umetničke duše, ja sam tu vidio i ljude koji fantastično pišu pesme, sviraju raznorazne instrumente, ja sviram gitaru, ljude koji su pokušavali glumu da upišu, između ostalog, isto i moja želja. I tako, baš sam našao te neke ljude koji su iz umetničke branše, imaju umetničku crtu, koji su ne zalutali, nego došli na medicinu. Ali u stvari ima, posle kad pogledam, kad sam prošao kroz sve to što medicina vuče, video sam da je to u stvari upravo ta konekcija. Medicina bi trebala da se gleda iz aspekta duše i iz aspekta celovitosti pre svega čoveka. Ja sam to prvi put onako pravo osetio na psihijatriji, međutim psihijatrija dolazi jako kasno, ona dolazi tek u petoj godini studija i mene je oduševila psihijatrija tada u tom periodu. Međutim, završiš fakultet i sad šta ćemo dalje, malo stažiraš, malo gledaš šta kako, mene je u tom trenutku jedan životni put odveo na smer menadžerstva, gde sam ja radio u jednoj stranoj kompaniji koja se bavi softverima, između ostalo radi softvere u zdravstvu. I to je onako jedno lepo iskustvo, osetio sam šta znači taj život, što mi je bila želja nekako da osetim šta je u stvari taj menadžerski život, rad u korporaciji, u toj piramidalno, da kažemo, strukturi. Puno sam tu video, puno sam naučio i puno sam video šta valja i šta ne valja i šta ja tu volim, šta ja tu ne volim, projektovo na sebe. I u nekom momentu je bio taj prelomni moment, ili ćeš da nastaviš s ovom karijerom ili ćeš da se vratiš na specijalizaciju neku. Ideja mi jeste bila psihijatrija, međutim na nagovor i nekih ljudi bliskih i par kolega koji su upisali psihoterapiju i podršku roditelja izuzetnu i supruge, nekako sam se opredelio za psihoterapiju. Sa nekom idejom da ću ja u nekom trenutku i psihijatriju paralelno s tim, ali ja zbog posla i zbog te posvećenosti ovom psihoterapeutskom radu, mislim da nemam prostora za tako nešto, jer to zahteva i boravak na klinici, i konstantno rad tamo. I psihoterapija tu i nudi na neki način da se ti ograničiš na nešto što je subklinika. Psihijatrija je više bazirana na ono što je klinika, ono što čime se bavi, da kažemo, klinički slučajevi, da kažemo. Kad kažeš subklinika, misliš van klinike. Tako je, van klinike, ono što je, što se u žargonu, još nazivam ne u žargonu, nego što se naziva i neurotični poremeći, odnosno, da kažemo, neuroze. Popularno se zovu neuroze. Ali to kad pogledamo, to je u stvari svako. Dostojevski je imao tu, kako se zove, izreku da, doduše, to je više namenjeno ljudima koji su klinički slučajevi, pa da kažemo i određeni poremećaj ličnosti i tako dalje. On je to, parafraziram sad, ali rekao je, toliko je takvih ljudi da mi nemamo toliko ustanova, niti možemo da napravimo toliko ustanova da bismo mi smestili te ljude i pomogli im na taj način. Tako da, to je jedno, to je što se tiče klinike, a što se tiče subklinike, odnosno neuroza, zašto kažem da smo to svi? Zato što jednostavno ono s čime se ja bavim, a to su relacijski odnosi,
problemi između, ovaj, da kažemo, muško-ženskih i LGBT problema ili tako u relacijskim odnosima, u vezama, u braku, u porodicama, sve ono što ima veze sa pojavama kao što su anksioznost, fobije, neke lakše, da kažemo, depresivne epizode. To je ono što je deo našeg posla. A za time sve i kuburimo, mislim. Evo, mi prvi idemo na psihoterapiju. Ja već i 7 godina idem na psihoterapiju redovno. Pored toga što mi moramo skupno preko 300 sati rada na sebi, to jest odlaska na lično psihoterapiju, da bismo uopšte dobili licencu, da bismo ušli u ceo taj proces dobijanja licence. Međutim, ja sam to jako brzo ispucao, tako da sam nastavio i ja i dalje imam svoju grupicu sa kojom idem stalno mesečno i viđamo se i jako nam znači. Mislim da je to velika odgovornost u ovom radu. Kako da, da nekako ne nosiš svoje lične probleme na terapiju, ne nosiš, nego da ih ipak negde obrađuješ. Onda, ako to ne radiš, mislim, nekako mi je to kao da si fitness instruktor koji je sa stomačićem. Tako. Da, ili da si, ne znam, da si psihoterapeut ili psihijatar koji u stvari alkoholičan izlazi iz kafane. Mislim, to nije, mi smo ono što, kako kažeš, nema mi, kaže, pričati svoju filozofiju, nego mi pokaži da živiš. Upravo tako. Tako da je to i u poslu, verovatno. Na koju terapiju ideš? Ja idem na geštalt. Išao sam i na racionalno-emotivnu bihevioralnu terapiju. Ona mi jako pomaže, jako mi pomaže da te neke kratke, brze stvari, upravo konkretizovane na simptome. Uh-huh. Ako trebam da letim avionom, frka mi je, jeste, uvijek mi je frka. Pokušavam kroz to da nekako zaobiđem anksiolitike ako mogu, da bih odleteo tačke A do tačke B. I jako kuborim sa tim problemom, inače, ozbiljno. Uh-huh. Ali zato što on u stvari zahteva i dublju analizu i zahteva i drugačiji pristup. Ja sam teo tom problemu da priđem sa jedne strane, da kažemo kognitivno-bihiralne strane, dok je još čuveni voditelj sa studija B, kasnije voditelj, kako se zove, i disk jockey i radio voditelj i pilot, Zoran Modli, koji je preminuo neposredno pre korone. Razmišljao sam sa njim da napravimo jednu priču da me on provede kroz učenje o avionu i o pilotiranju i o svemu, gde idemo tom logikom, tako, ako ja, u stvari to je strah od nepoznatog. Jeste, prevencija je za to je znanje. Tako, to. I da nekako kroz to napravimo da kad tamo krene se trese, da ja otprilike znam 5 varijanti koje su normalne zašto se trese avion, a ne da ja stvaram svoje ideje. Delim na neki način. Iako mi je deda bio bivši ono kapetan jata, nažalost više nije među nama, ali deda je imao situacije gde je prizemljio par puta avion u neku njivu, jednom mu je eksplodirao bio motor i sad zamisli na tipa, ne znam, 10.000 metara motor gori i moj deda koji izlazi iz kabine i sad svi ti ljudi koji su toliko oduzeti od straha, moj deda koji izlazi i kaže, ne brini, ti imamo još jedan. A motor gori jedan. I tipa prizemljio je bio taj avion u neku njivu. Mm-hmm. I imao je neverovatne iskustva. Bio je probni pilot, najmlađi kapetan u određenom trenutku, ja mislim, u Jugoslaviji, možda čak i na svetu. Bežao iz osnovne škole da bi išao da se druži sa pilotima. Skočio prvi put s padobranom sa 14 ili 13 godina. Pao, polomio se, jedva ostao živ. To ga je još više vezalo za avion. Neko bi pomislio da bi ga odvojilo. I tako je krenula njegova priča. E sad, nažalost, ja tu genetiku nisam nasledio. Ja sam isto imao malo frku sa avionom i baš to što si rekao i baš bih tada te pitam na koji način si, koju tehniku koristiš kad uđeš u avion. Mislim da je ovo zanimljiva tema, puno ljudi leti. Šta ti pomaže? Meni recimo pomoglo bilo to znanje, ok, turbulencije su normalna stvar, letimo 1000 i nešto na sat, na 10.000 metara, normalno je da se vidi malo trese se automobil kad ide 30 na sat, jeste duše da je na putu. Ali kad krene da se trese gore nije sve jedno. Šta ti najviše pomaže u tom... Pa ne znam, letao sam i do New Yorka, to mi je najduži, da kažemo, let, letao sam i ove neke kraće letove. Ne vidim ja tu neku razliku sad između tog kratkog i dugačkog leta. Sve jedno, kad krene trese, brate, trese. Tako je. I tu nema neke pretjerane razlike. Da. Ali na primjer, ja malo čitam pre i na primjer i negde čitam ove zdrave informacije o avionu, tako, upravo to, da može da leti sa jednim motorom, da može leti čak i bez motora, po principu paraglajdera, ne znam, upravo, nija, da je uvek blizu neki aerodrom, da se tako prate rute i tako dalje. I to nekako malo, ajde kažem, ohrabri. Imam simptomatiku da mi se znoje ruke, da, to mi se uvek dešava u avionu, uvek je znojenje ruku, ali do sada mi je, na primjer, jedino uspevalo da mi odvuče
privuče pažnju knjiga. To sam uspevao. Ponesem uvek knjigu i, znači, biblioterapija. Eto, vrlo praktična primjena biblioterapije, zašto trebate tako da krenete da je praktikujete. Tako je, ostalo. I onda mi tako malo odvuče pažnju. Uspevam čak i u takvom stanju da ipak čitam, teram se da fokus bude na tome. Jednom uspe, onda drugi put ne uspe, ništa, čekaš, brojiš ono sate, minute. Jednom sam čak posmatrao onaj aviončić to leti i samo gledao njega. Znači, kad će dođi, to je to. Kako opisuješ? Moj scenarij opisuješ, znači, s dobom. Zavisi od situacije, da. Iskreno, da. Kad sam sa decom, malo gledam da ne prenesem na njih taj strah i onda više ga onako u sebi. Mada i to je sad veliko pitanje, da li sad pošto poto ne treba tu pokazati ili treba iskreno i otvoreno reći da se plaše. Ali zašto bi to govorio svoje deci koje se ne plaše? Upravo ako vidim to. Na njima da su smireni, nema onda potrebe. Da, onda i mene u stvari smiruju malo. Manje mi je kako letim sa njima. Letao sam par puta sa njima i manje mi je frka nego kad sam sam ili kad sam bez njih. Hvala ti što si to podelio. Mislim da je to negde onako tema koja tangira dosta ljudi, a možda se o njoj ne priča dovoljno, svi samo kad uđe u avion su jako hrabri. A neko će se prepoznati 100%. Da, mislim, što kažu, svi su ateisti dok ne krene turbulencija. Da. Pa ja mislim da bi da, mislim da za zadnje, to ti jedino ostaje, nemaš. Sjajan način da se vrati vera. Da, vratio bih se naravno sad malo na temu, pomenuo si već da u svom radu dosta se posvećuješ odnosima i partnerskim i porodičnim. Konkretno tu već sad zalazimo i u temu mitova. Jako mi se dopada na koji način skrećeš pažnje na određene mitove vezano upravo za partnerske odnose, za čak i porodične odnose, za roditeljstvo. Ono što bih tada te pitam je, na osnovu tvoje psihoterapijske prakse, koji su neki od onako upečatljivijih mitova na koje nailaziš konstantno u svojoj praksi, a koje su karakteristične nekako za naše društvo, za našu naciju, a zapravo, Boga mi, već možemo da kažemo i za civilizaciju? Odakle da počnem? Zato što ih ima puno. Ima i puno i sad nekako baš dok mi postavljaš ovo pitanje, ne znam onako ni za koju da se uhvatim, a da mislim da je možda prioritet. Ajde da krenemo od roditeljstva, recimo. E pa da. Ili još bolje od braka, zato što je to korak pre, ili relacijskog odnosa. Bravo, da, ajde da krenemo od nečega pre nego što neko postane. Krenemo redom, da. Ono što ja stvarno vidim i sad stvarno to je već uzorak veliki, pošto na psihoterapiju mnogo više dolaze žene. Ili to do mene, sad ja ne znam, ali nije, zato što znam koje su statistike, onako zvanične i svetske statistike. Pa, vidi, mlad, lep doktor. Mlad, nije. Mislio sam ja da je to, onda sam shvatio da nije. Onda pogledaš statistike u Americi, vidiš da je ista priča. Na 3 do 4 žene dolazi jedan muškarac. Aha, to je znači prosek, to su neke statistike. To je prosek koji je i kod dobro, mene. Dobro. Ima svoju osnovu, ima svoju logiku, svugde su muškarci tako malo povučeni. Ne, što se tiče emocija. Mm-hmm. Mislim da napravimo odmah u startu iste emocije, iste osjećanja koja ima jedna žena u sebi, ima jedan muškarac. Samo što različito artikulišu, različito to nose i različito se nose sa tim. Žene su sklonije da pričaju o emocijama, sklonije su da iznesu, sklonije su da zaplaču. Muškarcima je to, da kažemo, pre svega zabranjivano. Mm-hmm. Eto, već jedan mit se hvatamo, tako da je to u stvari jedno... Emocije su slabost. Da su emocije između ostalo i slabost i da se o tome, da muško o tome ne priča, to žene pričaju, to muškarci ne pričaju. Ali smo došli do toga da su društveno, jel tako, društveno nije prihvatljivo da muškarac plače, društveno nije prihvatljivo da muškarac ode kod terapeuta i da ispriča o svojim emocijama, ali društveno prihvatljivo da muškarac, a ne žena, ode u kafanu, sedne, napije se, znači imamo alkohol, napio se, već pričamo o bolesti zavisnosti, uz violinu pored njega koja cvili i plače, i on plače. I razbija čaše. Znači imamo i anger management terapiju, ili tako, da on smiruje svoj bes, imamo i oslobađanje tuge i svega, a to je društveno prihvatljivo, mislim, kod nas pogotovo, tako, zbog kafane. To u stvari govori u stvari koliko i muškarci isto osjećaju u sebi, koliko i žene. Nisam teo ovog mita prvo da se dohvatim, hteo sam u stvari da krenemo s žena, jer od njih najviše vidim tu priču. Sve su odgajane na bajkama. I to na čuvenim bajkama, braće Grimm, ili tako, i te bajke koje su
koje su svima nama čitane u to doba, i ne samo čitane, nego su štampane, pisane, i to je ono što je bilo. Naravno, Disney je paralelno sa tom celom pričom ispratio to, izromantizovao još više, neku svoju priču tu napravio, malo izmenjao te tu osnovu tih bajki. Retko ko je pročitao original, ove, baš original verzije, pogotovo braću Grimm. Ili Trnovu ružicu. Ili Dunaša listu zemlje hardcore, čuda, mislim. Hardcore, prilično. Kako je ona pisana i u kakvom stanju je pisana. Ja, izvini, malo, samo digresija, jel beše za Lisu bilo devojčica koja je zlostavljena? Jel ta neka priča je, mislim? A ima mnogo verzija. Tako. Sad ne, čuo sam nešto, ali sad... Ima mnogo verzija. Da, i ta verzija, to onu... sam čuo, tako je. I to njeno, da kažemo, sve kroz što ona prolazi u stvari, to njeno opšte stanje. Da, onda od toga da je to san samog pisca, tako? Do toga da je to pisao na halucinogenim, kako se zove, drogama. Mislim, razne verzije. Da. Ali sad da ne ulazimo sad u detalje, ne znam, u stvari ništa je, ali ima logike, okay. Sve. Mislim, sve ima negde logike. Da, te neki opisi, te neke slike i tako dalje. Ali ovaj moment, onaj moment koji mene je, meni onako upao u oko, je u stvari, pa sam posle povezao sa bajkama, su ta očekivanja. Šta jedna žena očekuje u svom odnosu, u vezi, i posle toga u braku, i šta jedan muškarac očekuje u vezi u braku. Žene su sklonije, da kažemo, tim bajkovitim stvarima, jer se čeka princ. I pojavljuje se princ, koji u jednom trenutku preuzima neku ulogu i ona više ne mora da brine ni o čemu tako u životu, on brine. Taj princ jeste neka metafora, da kažemo, oca, pre svega oca, zbog tog elektrinog sindroma, povezanosti između ćerke i oca. Međutim, svaka bajka se završava i su više rano. Sa nekim, da kažemo, pa koji je to period među 20. i 30. godine, kad je Snežana upoznala princa, i neki on malo i stariji, to je prilike ta priča. I šta se dalje dešava, to nemamo. Živjeli su srećni zajedno do kraja života. A mi u porodičnoj terapiji imamo sad tu opisane faze životnog ciklusa, koje imaju svoje neke periode, ili tako? I svaka ta faza životnog ciklusa nosi neku svoju karakteristiku. Baš ta faza između 20. da kažemo posle adolescencije do neke ozbiljne veze i ulaska u brak se zove faza slobodnog strelca. I to je faza u kojoj ti živiš svoj život. Živiš ga slobodno, je li tako? Da li izlaziš, da li se družiš, da li menjaš partnere, da li ulaziš iz veze u vezu, stičeš iskustvo, učiš na greškama i tako dalje. I dobro proživljena, navodno, je li tako, dobro proživljena ta faza smanjuje šanse od krize srednjih godina. Jer su negde statistike pokazalo da ko je bio u toj fazi, da kažemo, zatvoren, da li je učio na fakultetu i nije izlazio nigde 10 godina, što se jako često dešava u branši mojoj, u lekarskoj branši, pa onda kada završe sve to, a završe tek sa 40 godina, tek onda upadaju u tu fazu i zato se dešava to što se dešava i uopšte popularno, da ulaze u tu krizu srednjih godina. Ali kažem opet, nije to garant, to su samo neke statistike koje su pokazale manje i veće varijacije. Nakon toga ide faza braka. Je tako, gde prva godina braka je specifična, pa onda do pete godine braka je specifična, pa roditelji sa malim detetom, sa dvoje dece, to su sve različite faze. Da ne pričamo dalje, kada deca, roditelji sa detetom adolescentom, pa roditelji sa, kada dete odlazi iz porodičnog gnezda i kada oni ponovo su orijentisani jedno na drugo, a već su u godinama kada je to završna faza, tako, života. I tu, šta sve ta faza tek nosi sa sobom, mislim, to suočavanje sa sopstvenom smrtnošću i tako dalje. Gde je to u bajkama? Sad naš, da se vratim na početak. Gde je to opisano u bajkama? Gde je edukacija iz toga? Ko je od nas, od ljudi uopšte, sada krenemo po ulici, tako, ko je, da pitamo ljude koji su u braku, jeste li imali ikakvu edukaciju iz braka pre toga? Je li vam neko išta rekao ili ste samo učili po modelu sopstvenih roditelja ili nekakve verzije, tako, da li je zlatna era Hollywooda, gde je to izromantizirano, opet bez preterano prikazivanja određenih situacija, ili je to bajka koja uopšte ne pominje taj period života, nego je preseče na tom nivou. A to su suštinske stvari, da, to je... To je pola života. Da, preskučeno su, da. Pola života. Ja baš pre neki dan pričam sa jednim drugom kolegom, u stvari, s fakulteta, koji pričamo na temu, u stvari, koliko se osjeća u društvu, nekakav, u našoj generaciji, da kažemo, to blizu smo 40. I osjeća se tu nekakvu čudnost, nesnađenost u svim tim ljudima. I on je predložio onako jednu zanimljivu teoriju koja ima osnove da do neke 40. godine, ili da kažeš 37. 38.
kao da ti je neko programirao život. Znači, rodio si se, tu su roditelji, znaš da ćeš do šeste godine ići u, u predškolsku i u ovaj, kako su vrtić, i onda ide osnovna škola do osmog razreda, i to ti je programirano, znaš šta te čeka, pa šta je sljedeće što me čeka, aha, čeka me neka srednja škola, okej, okay. A šta je posle, aha, neka više škola, neki fakultet, dobro, to je 30, aha, onda trebam da nađem vezu, dobro, onda trebam da uđem u brak, onda trebam da rodim decu, okej, okay, sve sam to radio do 37. 8. godine, šta sad? E, tu nema. Našao si posao, radiš posao, e, od tog momenta dalje nema nigde izgravirano ovaj, taj šablonizovani put. Uopšte šablonizovani put nije dobar, da se razumemo, iako ga mi tako živimo. Ali on negde staje u tom periodu i ljudi se to gube. Mm-hmm. Jer su navikli 30-40 godina da žive po, po pravilima, po šablonu, po mitovima, po tim nekim uputstvima, a za ovaj deo života kao da nemaju uputstva. Da, niko nam nije dao mapu. Da, i onda dolazimo do onog čuvenog pitanja, ove, šta je smisao života. U tom trenutku se čovjek najviše i najčešće zapita ovaj, o smislu samog života. Koji je Viktor Frankl posle, ovaj, nekako mi on mi od svih pisaca dao najpribližniju kroz ono njegovo delo, ovaj, zašto se niste ubili. Mm-hmm. I to je pitanje koje ja često nekad postavim klijentima kada osetim da je trenutak ovaj, i da osetim da mogu, naravno, jer to je malo škatljivo pitanje, ne može se postaviti nekome koji ima suicidalne misli namjer, naravno. Ali ako se iskreno odgovori, mislim da, mislim da može se naći vodič za život koji će da ima mnogo, mnogo bolji, odnosno život sa mnogo kvalitetniji život. Ako odgovorimo na to pitanje ćemo imati nego da, ovaj, da ga ne odgovorimo ili da ga ne odgovorimo u potpunosti ili da to bude neki odgovor koji u stvari ni mi sami ne verujemo u njega. Oslušao sam jedno fantastično predavanje Alana Watsa koji je vodio baš na temu toga što si sad pričao i pravio je analogije između šamanističke kulture, odnosno poređenja, između šamanističke kulture, između stare indijske kulture, čak između kulture Japana, indijanske isto kulture. I pričao je kako recimo u određenom trenutku mi smo napravili taj jedan određen sistem, čak povezuje stvaranje mandale sa prvim stvaranjem uređenog sistema, gde odjedan put postaju celinu unutar određenog krugu u okviru kog mi kao ljudi sebi olakšavamo taj neki potencijalni smisao za kojim tragamo. Stvaramo sistem u kom lakše možemo da navigiramo. I kada odigramo, kada obiđemo ceo taj levirint, te mandale, dolazi do tog trenutka šta sad. I sad recimo različite tradicije imaju različite pristupe. Šaman u jednom trenutku se odvaja od svoje tradicije, odlazi da živiš sam u šumi i da bukvalno pokušava da provali čemu se ovde radi. U indijskoj tradiciji postoji, mislim da se zove sanjasin, taj moment kada čovek je odradio sve svoje svetovne dužnosti i tamo negde u 60. i napušta svoju kastu, prepušta svom prethodniku i odlazi da bude slobodni lutajući mudrac. I bukvalno kada su predvideli taj moment i na neki način su ga integrisali u svoju kulturu, što je jako zanimljivo. Da. Delo je da na zapadu mi nemamo takve alate i da je vrlo teško, zato što jednostavno kad dođemo u tu neku poziciju, mi bukvalno ne znamo šta da radimo. Baš me sad, podsjetilo me na to što si pričao. Mene si asocirao sad dok te slušam na monahe. Da, to je to. Znači, Puno sam čuo situaciju u kojoj se ljudi zamonaše nakon tako završenih nekih. Uglavnom su obezbedili decu, obezbedili su tu neku priču i onda se zamonaše. To je to. Ima takvih situacija, to se dešava. E sad, da li pošto potom mora tako? upravo to, da li kao moram da postane nužda monak? Pa da ne baš, ali očigledno da nam niko nije dao mapu i nije ni čudo što se ljudi okreću. Ali možeš ti da živiš i monaški život i u ovom životu, samo nekako mislim da ne uspevamo da primenimo, ne mislim monaški život u svojoj, da kažemo, ovaj, karakteristikama, ali primenjeni, da kažemo, monaški život na ovaj svakodnevni život. Mislim da to može, samo što je potrebna izuzetna organizacija, potrebno je mnogo veće razumevanje samog života, pre svega sebe, a onda i samog života. I negde na kraju da se porazbijaju svi ti mitovi i uverenja koja nas izuzetno koče kroz život. A ta uverenja su nastala, uglavnom su nastala u našem detinjstvu, u tom nekom periodu kada je naše kritičko mišljenje izuzetno upitno. Mislim, neupitno, čak mozak nije na tom stepenu razvoja da bi taj racionalni deo mozga uspevao da obradi ili da postavi još dodatni niz pitanja, pa da ti na osnovu tih pitanja dođeš do odgovora, to dete ne može.
To dete ne može. Dete nekad ima jako zanimljiva pitanja, ali to nisu pitanja racionalna pitanja, to nisu pitanja o kojima mi pričamo ovde. Zato tu nekako deca uče po modelu, deca uče šta im je servirano, guta se sve to. E sad, ovde ne pričam samo o roditeljima, ovde pričam i o sa strane, i o medijima, i o društvu, i o svemu što ti, čemu si izložen. I onda nekako... dođe se do toga da u stvari pokupimo tada ta neka uverenja koja se uvuku nas, ovladaju nama, mi nastavimo život, odrastemo, porastemo, dođemo do neke 30-40. Godine i onda vidiš da te nešto koči. E sad, mnogo ljudi tu nestane i ne zapita se zašto. I ni u jednom trenutku ne izanalizira tu celu priču. Ko uđe dublje, ko krene da otkriva tu Pandorinu kutiju, između ostalog ima mogućnost da ta uverenja nekako vidi, da kaže, čekaj, zašto ja u ovo verujem? Ali nije to tako jednostavno. Nije tako jednostavno jer otvara i temu traume, otvara i temu raznoraznih stvari koje mogu da se dese u prošlosti. Tu inače ljudi prave, nekako kad dođu na psihoterapiju, oni od traume, jako vole da pričaju o traumi. O nekim situacijama iz prošlosti. Jel tako zamišljaju? Jel zamišljaju dalje da je to freudovska priča, ono, sedneš, legneš i pričate mi o svojoj prošlosti? To puko pričanje o traumi i prepričavanje je u suštini retraumatizacija. To i nije tako dobra stvar, zato što ponovo je doživljavaš, ponovo je proživljavaš, a konstruktivno ništa ne radiš, ne dobijaš. I fasciniran si što je ta trauma povezana sa ovim što si ti danas ili što imaš neki problem danas. Ako samo tako linearno gledamo, ništa ne dobijamo. I zato ta puka psihoanaliza u tom smislu, ako se gleda, ona ne leči. Ali zašto nama služi trauma? Ako od nje napravimo, ako zamislimo ove reflektore, da smo s njima obasjali traumu, ali u kojoj svrhu? U svrhu da iz nje izvučemo kakva smo stvari uverenja mi tada naučili, odnosno usvojili iz te traume, zbog te traume. Da, i na koji način ona deluje dalje u našim životima? Tako je. To ima onda poente. Onda si praktično iz traume izvukao ono što je srž i prebacio ga u sadašnji trenutak i sada u sadašnjem trenutku ti analiziraš to uverenje pod kojim živiš. E sad sledeći izazovi su, ako je to uverenje stvoreno zbog toga što su mi rekli tata i mama, i ako ja sada hoću da uradim suprotno toga, zbog tog sindroma lojalnosti prema porodici, stvara se osjećaj krivice, stvara se osjećaj stida. Da ću ja time izdati porodicu, izdati majku, izdati oca ili ne znam ništa. Tako da tu mnogo barijera mora da se probije da bi se jedno uverenje preokrenulo u da kažemo, neki zdraviji oblik. I to uopšte nije lako. Mozak je tu prepreka, jer uglavnom to uverenje i sve te neke emocije koje nisu prijatne su tu da bi mozgu bile alarm da nešto nije u redu. Mozak nema pojma šta se dešava s polja. Njemu je samo, njegov programming je spasi čoveka da preživi i tačka i malo, reprodukcija, ali to je druga priča. Ali spasi čoveka da preživi i da ne umre. To je osnovna njegova funkcija. I on ne zna da li se ti sekiraš zbog kredita koji moraš plaćati 40 godina ili zato što je rat ili zato što je ne šta god. Ili ti razmišljaš o ljubavnom problemu, ostaje te devojka i ne znam nije šta. Mozak nema pojma da to ta tema. Za njega je to opasnost po život, jer je on te emocije povezao sa opasnošću. Zato je, i to je u stvari jedan ugravirani put u našem mozgu, koji je jako čvrst. Da bi se on razlabavio, odnosno da bi smo napravili alternativne rute tog puta, mi moramo da se izložimo tim emocijama. Znači, mi moramo da se izložimo onome čemu se naš mozak plaši. Da mu dokažemo da ćemo preživati. Znači, to što ti osjećaš krivicu, da ako slučajno postaviš granice prema roditeljima, jer je to zdravo za tebe i tvoju novu porodicu, na primer, jeste, osjetit ću osjećaj krivice kao da ja tu sad majku moju optužujem ili radim nešto protiv nje, ali moram da ostanem dosledan u tome, da kroz mene prođe ta emocija, odradi svoje, jako je neprijatno jer mozak misli da mi umiremo i tako reaguje, i preživeo si to, onda mozak bukvalno kao da u tom trenutku kaže... čekaj, pa nije ovo više tako crna linija, više da je preživa. I malo je labavi, jedno 20-30%. I sad sledeći put više ne reaguje tako burno kao što je prvi put reagovao. To je vrlo uzbudljivo. Meni je, mislim, kad sam krenuo da primenjujem te stvari u svom životu, shvatio sam koliko je stvari bitno da našem mozgu pokažemo to s vremena na vreme. Meni, ja sam doživio kao nešto vrlo oslobađajuće. Strašno, kao skok iz aviona. Da. Pa kao dok ne skočiš, kad skočiš najlepša stvar na svetu. I si skočio, jesi, da. Svaka čast. Da, da, jedan samostalan skok. A plašiš se leto. Da, da, imao sam ono horor i onda sam odlučio da, krenuo sam da okrećem scenarij u glavi,
znaš, šta će biti ako skočim, znaš, to je bila možda jedna najstrašnijih stvari koja sam ja tad zamišljao i onda sam, pošto moja žena, jer ono, njoj dolazi skakanje kao, ne znam, meni ono, kad skočim u bazen, prilike, uživa u tome, ove, i ona je imala već više skokova, a ja sam jednog dana samo ustao i pre nego što je ona još skočila, samo sam otišao, kupio sam kartu, prvo bio za tandem skok, što mi je bio prvi skok, i onda sam posle, krenuli smo na kurs i u okviru kursa sam uradio jedan samostalni skok. Svaka čast. I to je bukvalno bilo ono probijanje kroz te nekapije straha, ali naravno u trenutku kada je instruktor otvorio vrata od aviona, kada sam ja stao na vrata aviona, ja mislim da nikad u životu nisam sebe smatrao većim ludakom. Bukvalno u jednom trenutku sam došao biti u poziciju, kad je on onako otvorio ona vrata, ja stojim na ovim vratima, još treba nešto se uhvatim za krilo, pošto je avion specifičan, tipa Tom Cruise, nemoguća misija, da, otvara. Potpuno suludo, ja ću sad ovako ko zastava da visim na krilu na nekih 2000 metara i treba da se puzi s to krilo i da padnem. I sam se onako sjeća se, kad sam izušao, prvo sam krenuo se smeje. Da me, ti si skroz izgorao po glavi. Bukvalo, šta radiš? Ali imalo je efekta. Imalo je neverovatno. Mene je to bilo vrlo transformativno iskustvo. Mislim, naravno, ok, rizikovanje života manje više za sve ljude koji ne znaju padobranstvo postajalo dosta bezbedan sport, zato što sad postoje automati, znači za otvaranje padobrana, ne di Bože čovjeku nešto se desi iz kog od razloga da ne otvori padobran, postoje jedan mali uređaj koji na 300 metara automatski otvara padobran. Aha, i to je jako dobra stvar. I da. To je spaslo mnogo života i to je već u upotrebi 30 godina, to ljudi ni ne znaju. Da. Ove, tako da to je učinilo, recimo, sport padobranstva mnogo bezbednijim. Da, rezerva će uvek da se otvori. Naravno. I to je ono što je jako bitno, ali sam teo da prođem kroz to iskustvo, jer to sam osjećao da imao sam neki grč. Čak sam možda u jednom trenutku u snovima mislio da sam možda poginuo u nekoj avijenskoj nesreći, u nekom potencijalno prošlom životu, nešto transgeneracijski, ili da je možda neki moj predak poginuo, pa je meni to pre... I ostio sam da me to gužva, jer ja moram nešto da uradim s ovim. I probao sam i radio sam i stvarno je bilo neverovatno iskustvo. Super. I zato kažem da je mnogo uzbudljivo, jer kada to sebi pokažeš, kao da ti se otvaraju nova vrata mogućnosti kako možeš nekim drugim stvarima u vezi koje osjećaš neke određene naboje takođe da pristupiš na jedan način koji može da ih otopi, da ideš dalje. I verovatno da tu praviš i neke prioritete u strahovima. Da, upravo. Zašto se zaista treba osjećati straha, zašto zaista ne treba. Da, znaš. da. Posebno kod međuljudskih odnosa. Da se vratim na temu mitova. Naveli smo taj partnerski odnos i sviđa mi se kako si napravio ovu analogiju sa bajkama, zato što mi zaista bivamo edukovani od strane, baš sam pričao sa svojom suprugom koliko smo edukovani od strane filmova. Mm-hmm. Čak i u tom, toj predigri, kako prilazimo i nijedan film, mislim malo koji film pokazuje taj težak rad koji je neophodan da bi se jedan odnos izgradio u jednom kvalitativnom smislu pre svega. Da li bi izdvojio još neki mit, mislim, evo rezano konkretno kroz tvoju praksu, navili smo taj mit partnerskih odnosa, još nešto što ti onako deluje u ovom trenutku adekvatno da bi želao da podeliš? Ima ih dosta, mislim, to je nešto što spada u neku vrstu, možemo da pričamo u stvari na više rangova, možemo pričamo o nekim izrekama, možemo pričamo o Vuku Karadžiću koji je zaista napravio jednu genijalnu stvar koju niko nikad, nijedan um nije na ovim prostorima do tada napravio i sakupio sve to, tako iz naroda. Šta to narod priča. Neke stvari jesu unikatno naše, neke stvari su stvari, posle vidiš da postoje i u drugim kulturama, jer su normalno ovo je područje gde su se kulture ukrštale i prepletale, ali u tim njegovim izrekama postoji i, da kažemo, izuzetno pametnih izreka da mi prepoznamo i neku našu intervenciju u terapiji i neku tehniku. Pa mislim, ajde, samo ko drugome jamu kopa, samo nju upada. Mislim, to se jako često dešava, ili tako? Do nekih koje su možda upitne i traže da budu i mogu da budu sputavajući. Ja, na primjer, nisam znao da postoji razlika između izreke da u nemačkoj kulturi postoji izreka ko visoko leti daleko stiže, a kod nas se kaže ko visoko leti nisko pada. I sad možemo čitavu jednu čitav jedan podcast da toj temi posvetimo iz razloga što u stvari možemo da samo da posmatramo šta je za i protiv donelo to u našoj kulturi, a šta je za i protiv donelo to u nemačkoj kulturi. Kako je samo jedna ta izreka možda oformila karaktere i ličnosti jedne nacije ili arhetip, da kažemo, a kako je ovo na drugoj strani. I tu već i vidimo neke razlike. Mi se stalno poredimo s Nemcima. to je nama ovde, od ovih najbližih se stalno poredimo nekako s Nemcima. M zbog rata, M zbog svega što se tada dešavalo, M kasnije što se dešavalo, naši ljudi dosta su odlazili tamo i posle rata da rade. Pa su se vraćali, pa su nešto videli. I mi stalno poredimo to, tako kako su oni hladni, mi smo topli. Kako su oni
disciplinovani, mi nismo. Kako oni, ne znam, imaju, kako se zove, dobru proizvodnju, dobru ekonomiju, dobru solidarnost u mirnodopskim uslovima, a mi smo zavađeni u mirnodopskim uslovima, a kad krene frka, mi se sjedinimo ko jedan i tad budemo super. Mislim, sad može da se otvori ovdje ko zna koliko, ali kažem, možemo da posmatramo mitove kroz to, na primjer, kroz izreke koje prolaze kroz narod, a možemo i kroz ono što su psihologi zovu kognitivne distorzije. To su određena takođe uverenja pod kojima mi živimo i koja u stvari su se, dakle, najčešće na nesvesnom, na podsvesnom, odnosno nesvesnom nivou, uvukla u nas u tom periodu, da kažemo, formativnom, od neke treće, da kažeš, do neke, pa, stare nomenklature kažu do 12. godine. Ja sad više zaista ne znam. Znači, toliko ova nova generacija ne može više da se podvede pod stare neke nomenklature iz biohemijske promene u njima, fiziološke promene i svega. Oni više nisu isto kao što je to bilo pre 20 godina. Već da kažemo, ne mislim tu da nešto brže sazrevaju, nego samo je to drugačiji, totalno sklop, niti su gluplji, niti su pametniji, mislim, to nema nikakve razlike, ali jeste, da kažemo, ja bih čak produžio to, ne bih rekao to 12. neki, to i 14. godina, da je to jedan period u kome ti nemaš kritičko mišljenje i nekako usvajaš ta uverenja, ono što smo malo prepričali, i ja sam nekako tražio to, istraživao koliko njih ima, postoje razni i u literaturi i generalno ovako, uglavnom se svi zadrža na nekih 5-6. Ja sam nekako povezao mnogo tih istraživanja i vidio da se neke ponavljaju i nekako sam to sumirao u preko 20 nekih standardnih tih kognitivnih distorzija, odnosno uverenja, odnosno samosabotirajućih misli, koje u stvari nama koče život i čine da smanjuju nam kvalitet života. I na primjer, evo, daću ti neke primjere. Katastrofizacija. Tome većina populacije sklona. Da katastrofizira. Da stalno koristi tu reč, ovo je katastrofa, ovo je loše, ovo je, kako se zove, neće izaći na dobro, da su pesimistični generalno. Nikad neće biti bolje. Nikad neće biti bolje, ovo je nikad gore, to isto imamo, da svaka generacija, a to što ne primećujemo koliko svaka sledeća generacija govori loše od onoj prethodnoj generaciji, odnosno, pardon, govori dobro o prethodnoj generaciji, a govori loše o sobstvenoj, trenutnoj situaciji, onda dođe sledeća generacija koja se divi ovoj prethodnoj i sva tako sve imamo, to je kroz istoriju kad pogledaš tako. Znači, sklonost ka toj katastrofizaciji, zatim imamo, ne znam, vidonjačenje, to je jako često. Vidovnjačenje, da, to je ubeđenost da će nešto loše se desi. I to su neke zloslutne misli. Nekako je to izraženo u poslednje vreme izuzetno, poslednjih 20-30 godina, kako su se promenili pre svega mediji, pre svega novinarstvo, kultura oko nas, upliv digitalne tehnologije, mnoštvo informacija. To je s jedne strane prelepa stvar, to su vrata znanja i informacija, a sa druge strane, ako neko to uzme i manipuliše na svoj način, zbog clickbaitova, zbog toga što će da zaradi na tome, jer je psihološki provalio da ljudi vole da čitaju crne, tragične misli, odnosno tragične situacije. Zašto? Sad tu ima milion nekih razloga zašto. A kad se vratimo kroz istoriju, pa to je bilo, što su bile popularne gladijatorske borbe, tako. Analogno i danas ljudi vole da vide ubistvo, da vide neku crnu hroniku i tako dalje. Kad se vratiš u onaj period komunizma, to je bilo zabranjeno. Toga nije bilo. Ima si jedan kanal, na njemu samo kulturno-obrazovni program. Ima si jednu radio stanicu, sluša se klasična muzika i uveče rock. Jel' tako? Ima si jedne novine gde je hronika možda bila jedna stranica ako se baš nešto, ne znam šta, desi. I tu se zatvaralo, mislim. S obzirom da je taj ceo sistem bio zatvorenog tipa i to se zatvaralo. U ovom današnjem sistemu je to transparentno i otvoreno, čak nekome donosi novac. I niko ne preuzima odgovornost za to. Niko ne preuzima odgovornost. Znači, neko može da piše bukvalno šta god hoće. I onda kako da se u ljude ne uvuče vidonjačenje, ako je on se nagledao nečega što uopšte nije predviđeno za naš mozak da gleda toliko katastrofe, i onda šta će, mislim, pusti dete na ekskurziju i crkava kući ubeđen da će mu se nešto loše desiti.
uzimam banalni primjer. Ili nešto slično. Mislim, danas kad se najaviš na mobilni telefon, ti si mrtav. Potencijalno si već mrtav, ljudi već dižu poternice i ovaj, a uopšte ne pada na pamet da ti je nestalo baterije. Ili da ti je samo došlo da ga izgasiš, da odeš u šumu i da se ne javljaš nikome 3 sata. Na primjer. To što postaje veliki luksuz. Da. Kada si rekao, bio sad nešto vezano za nas, da ta katastrofizacija, baš sam pričao bi u jednoj epizodi sa jednim isto čovekom Nikolom Jurišićem o negativnim uverenjima i mitovima u kojima živimo, i tad sam baš naveo taj jedan mit koji je nažalost postao opšte prisutan kod nas i to je izazvalo onako solidnu reakciju kod ljudi, a odnosio se na to uverenje da smo mi loš narod i da su ljudi to nekako preuzeli, da smo ono kao loši smo, znaš. I to mene to bilo potpuno neprihvatljivo. Nisam nikada osjećao da je to deo te neke istine. Jeste da smo bili izloženi ogromnoj patnji, ali da smo generalno, šta sam želeo da kažem, nisam time želeo da kažem da poričem loše stvari koje neki ljudi na našim prostorima rade, niti da ih pravdam, ali to uverenje kad se izgovori na taj način od strane prosječnog čoveka, kažemo, mi smo ti bre loš tako je narod, to je meni potpuno bilo neshvatljivo jezivo. Pa, uverenje generalno i nastaju tako što je 100 puta ponovljena laž postaje istina, da, ili 100 puta ponovljena stvar postaje istina. To je vrhunsko oružje manipulacije. I na neki način ti ne možeš stvoriti uverenje, osim ako nije baš jaka ogromna trauma, a to ne uzimamo, to je ono, da li je silovanje, da li je zlostavljanje, da li je bilo što tog tipa, ali ako izuzmemo to, ne može tako jedno uverenje da se detetu, da kaže, uvuče u mozak, mora bude ponovljeno mnogo puta. Kako ti gledaš na to uverenje? Mislim, pretpostavljam da si se susreo s njim, baš me zanima. Na koje? Da smo generalno loš narod. A da smo generalno loš narod? Nismo loš narod, mislim, to je prosto rečeno, zato što nas svi opisuju kao upravo suprotno, kao topao narod, kao neko koje gostoprimljivi, ili tako. Znači, gledamo to vide drugi. Pa ne znam, ljudi dođu, ode oduševljeni su. Da, meni dosta stranaca kaže da su oduševljeni koliko ljudi ode zna engleski. A mi kao da znamo engleski i kao da smo oduševljeni kad ima da neko piče na engleskom, da isprobamo naš engleski. Ušeljeni ja ne vidim taj moment. Mi imamo sve mane i vrline, ko što svaka nacija i svaka kultura ima svoje mane i vrline. Što ti kažeš, malo je ovde prostor takav i mislim da su neki stereotipi su tu stvorili zbog nekolicine ljudi koja je napravila neke gluposti. Upravo to, kao da je nacija preuzela taj neki obrazac. Pa to je jedno od ovih kognitivnih distorzija, zove se etiketiranje. Etiketiranje kome smo svi skloni, i sad vidim da je opšta pomama, ima to sad kako se vaspitavaju deca, pa imaš one jednu grupaciju koja kaže ne, prut je dalje bio dobar, čvrsta ruka, a imaš ovom drugom ekstremu kao ne, pusti ga, ne kradi šta hoće, da izrazi svoju slobodu, maštu i ne znam nješta. I sad tu postoji ta konfrontacija i na primer ranije se govorilo za dete koje je hipersenzitivno dete, i u psihologiji je to termin, i ja imam koleginicu koja se fantastično bavi samo time, usko je specijalizowana i kako se zove se Žana Erdeljan, u Novom Sadu radi, fantastičan je psiholog koji radi sa roditeljima, u stvari, ne radi s decom, nego s roditeljima. Baš u tom periodu i u tom uzrastu, i ona se bavi isključivo visokosenzitivnom decom, hipersenzitivnom decom. Šta je to u starom narodu? Razmaženo dete. To je dete od 3 ili 4 godine koje neće da bude po PS-u, neće da radi onako kako mu se naređuje i ne znam nije šta, ima svoju priču. Često su to mlađa deca, kažem to, ona može mnogo, mnogo detaljnije, mnogo lepše da priča na tu temu, često su to mlađa deca, jer uglavnom ono starije dete je po PS-u, uglavnom ono prati roditelje, jer su mu onaj glavni uzor, i to dete uvek bude ono staro, vaspitano, kulturno i tako dalje, u stvari je dresirano, mislim, manje više, onako kako si ti hteo, a ovo mlađe dete uvek, i mlađa deca ili najmlađa deca u porodici, uvek traže svoj identitet. I uvek traže da budu, kako se zove, u tom traženju identiteta nekako gleda da budu drugačiji od oca, majke, brata, sestre i tako dalje. Često se i pogube u tom traženju, zato oni i jesu, kako se zove, da kažem, u izazovu, životnom izazovu, tražeći sebe, kroz raznorazni identitet pokušavajući. Vratio bih se isto sad malo na temu mitova. Pričao si, kad si pomenuo, bio da generalno su žene češći, da su one češći klijenti na terapijama, odnosno češći pacijenti.
tu isto dolazimo do jednog mita koji je bio onako, možemo da kažemo, opšte prisutan i u našem društvu, mislim generalno i civilizacijski, a to je da je tražiti pomoć kod psihoterapeuta neka vrsta slabosti i neka vrsta zabrinutosti da smo ludi potencijalno. E, da. I to je zanimljivo, recimo da je kako krenuo bio COVID, da se to malo promenilo, da su ljudi mnogo više krenuli priču o mentalnom zdravlju. I htio bih da te pitam, šta misliš da može da pomogne u prevazilaženju otpora koji određeni ljudi koji su do guše u vrlo ozbiljnim životnim problemima osjećaju po pitanju odlaska kod terapeuta, odnosno u traženje stručne pomoći? Da. Ako izuzmemo da to nisu nekakvi poremećaje ličnosti i ako izuzmemo da to nisu narcisoidni poremećaje ličnosti, znači postoje neke dijagnoze koje nisu svesne svojih problema. I čak i dijagnostičke metode su teške za uspostaviti, da ti sad baš kažeš neko da je narcis. To je kod nas postalo, vidim i po internetu, narcis. Da, smo da su narcisi. Da. Ne može to tako. To je onako davanje dijagnoze iz čista mira. Ja to pokušavam sad da nazovem, to što oni pokušavaju sve da stave pod narcis, ja kažem prvo toksična osoba. Ajde krenemo prvo od toga. Znači ima neke toksične osobine. Pa ako je ispunjava tamo neke kriterijume za narcisoidni poremećaj ličnosti, da, onda možemo da nazovemo. Ali takve osobe neće doći ni kod psihijatra, ni kod psihoterapeuta. Oni nisu svjesni svog problema. Oni jednostavno su razvili taj stav kao obrambeni mehanizam. Ego tu igra veliku ulogu. Njih ego brani kroz taj zaštitni štit koji su oni napravili, da deluju superiorno, da deluju ovako, onako, tako da oni budu tu, da kontrolišu situaciju, da kontrolišu druge. Time se oni osjećaju, imaju privid sigurnosti, nisu svesni uopšte šta rade. I to je jako opasno kod njih. Tako da ta grupacija se neće ni javiti na psihoterapiju. Takvu grupaciju ne možeš ni naterati, mislim, nikako. Zašto je psihoterapija u nekom trenutku tu doživjela taj, što kažeš, otrežnjenje u našoj zemlji makar, jeste, bio je COVID, zato što je ono što s početka priča što sam rekao, znači ljudi nisu ni znali tu razliku između psihoterapeuta i psihijatra, i psihologa i ne znam nije šta, i tako dalje, gde u stvari nisu znali da naprave koja je to granica i koji su to problemi i koje su to izazovi gde ja mogu da se javim psihoterapeutu i da zatražim pomoć za to, a gde je ono što je za psihijatra. I pošto je korona pobudila u ljudima već postojeće tempirane bombe, uslovno rečeno, onda su tako ljudi, tako koji su mislili za sebe da je sve okej i da je sve super, u stvari kroz taj strah koji smo svi proživjeli, kroz to je hronični strah koji je bio, su negde krenuli od te osnove, pa čekaj, nisam ja tek tako preko noći, je li tako? I onda su tako došli do psihoterapeuta, ali se iskoristio taj moment da se kroz kampanje, kroz marketing, danas je to malo drugačije, mislim, danas sa internetom i sa društvenim mrežama i sa telefonima, kampanje postoje, ljudi generalno mogu da nauče te razlike, mogu da nauče zašta služi ko, je tako, i šta koja struka obuhvata, i mislim da je to nekako donela na popularizaciji. I to se sve više, o tome se potencira. Kad pogledaš Netflix, kad pogledaš ove savremene serije, ja ne znam da li ima jedna serija da nije ubačen malo, samo 2 minute, razumeš, on je kao otišao kod terapeutkinje i on se vratio. Plašim se da to ne ode u neki smer pomodarstva, to se samo plašimo, da ne bi trebalo, jer je psihoterapija namenjena i radu na sebi. Znači, da, ne mora nužno da čovjek dođe s problemom. Hvala ti što si to rekao. Pa mislim, malo je to u privatnoj praksi drugačije, jer teško je izdvojiti novac sad onako što... Ali mislim, ideš i u teretanu. Zašto? Da bi prevenirao svoje zdravlje. Da bi prevenirao svoju kako se zove, pre svega doveo liniju, tako, body mass index na neki nivo normalnosti, živeo zdravim životom, znači ti se baviš preventivom. Šta je razlika među mentalnom i fizičkom zdravlju? Nema. U zdravom telu, zdrav duh, u zdravom duhu, zdravo telo. Pitanje samo naš iz kog ugla gledaš. Ali, okej, mislim, nije to još uvek zaživelo u tom obliku. Ima, javljaju se ljudi koji kažu, ja stvarno nemam neki problem ovako direktno simptoma, ali hoću malo da otvorim neke teme i tako dalje. I uglavnom, kad krenemo da otvaramo teme, onda kreće da isplivava svašta. Ja 100 puta, pošto već dugo idem na terapiju i vozim se kolima, ne znam, sa Voždovca do naše terapeutkinje na Dorćolu. I sad razmišljam usput, čekaj, prošao mjesec dana, malo, ja već počinjem pravim neku rekapitulaciju, da li ima nešto što mi je vredno pomenuti. Nema, ništa nema. I dođem tamo i sad sedim prvih 5 minuta, ovako polako se malo opuštamo. To mi je najlepši deo terapije u stvari. Kad dođemo tamo, kad ona kaže sad malo se spojite sa sobom, mi zatvorimo svi oči, tišina, mir, znači to mi je trebalo.
i onda počnemo pitanje po pitanje, razgovor po razgovor, i ti u stvari kad kreneš da odmotavaš film, ti vidiš u stvari da tih mjesec dana nije, da se ništa nije desilo. To je moć vođenja dnevnika. Mm. Velika moć vođenja dnevnika. Da ti u stvari zapisuješ te neke stvari koje ti se na dnevnom nivou dešavaju, kratke crtice, par rečenica, i koje ćeš za 20 dana zaboraviti. Ali ako ti malo prelistaš pa rekapituliraš 7 dana, posljednjih ili mjesec dana, i kad to imaš korpus delikti, onako napisano, ti si u onom katarzičnom efektu kao čovječe, pošto šta sam ja sve uradio. Jer ljudi nekad prođe mjesec dana, zaustave i kažu, no, ništa, ništa se nije desilo. Sve je isto, dan mrmota, ovo ono. Dan je dan mrmota, znaš, pogledaj. Ima i sitnih stvarčica koje si tu negde uradio, samo im nisi dao na značaju, na važnosti. Da, posebno i po pitanju osjećanja. Koliko mi stvari osetimo u toku dana, neko ti pita kako se osjećaš, neko odmah to vežemo za trenutno stanje, pa kao, pa eto, možda sad malo napet, a tog dana si ono osjetio milijardu stvari da. koje jednostavno nisi evidentirao. Preplavljenost emocija, jeste. Šta misliš da je na našim prostorima, konkretno dotakli smo se, znači, zlatnog standarda Hollywooda, dotakli smo se Disneya, pomenuo si već komunizam, ali eto, volio bih malo još to možda da konkretizujemo. Šta misliš da je konkretno na našim prostorima najviše uticalo na to da se uspostave ti sistemi pogrešnih vrednosti, nažalost, i uverenja koje mogu da imaju destruktivan efekt i imaju destruktivan efekt na ljudske živote? Ja sam veliki ljubitelj evolucijske psihologije. To je meni jako zanimljivo, onako od pračoveka, kako se u stvari ta, i naš mozak menjao i naša psiha do dana današnjeg. Međutim, na ovim prostorima nekako jedino možemo da uzmemo poslednjih stotinak godina kao nešto. To su 3-4 generacije i toliko i treba nekako tu gledati, jer ne možemo baš sada vežemo za nešto što je bilo pre 400 godina i da kažemo, jeste, ima i tu daleko od toga, ali genetika je genetika, on ima svoj jedan pravac, ali ne postoji bez epigenetike, znači ne postoji bez onoga kada se mi rodimo više, ta genetika nije sama, nego je pod uticajem svega oko nas. Tu ne samo zaboravimo društvene faktore, znači ne samo zaboravimo uopšte okruženje u kome živimo, društveni sistem u kome živimo, samu državu u kojoj živimo i tako dalje, kakve su njene mere, kako ona funkcioniše, šta je tu proklamovano kao dobro, loše, moralno, nemoralno, kulturno, nekulturno i tako dalje. I ja uzimam komunizam stalno kao taj ključni period u ovih 100 godina, zato što je dugo trajao. To je njegova poenta. Ne znam što je komunizam loš ili dobar. Ja uopšte nemam. Ja ću za komunizam kažem i 10 dobrih stvari i 10 loših. Kao što ću i danas za kapitalizam da kažem 10 dobrih i 10 loših. I za bilo koji sistem. Mi možemo da nađemo i dobre i loše strane. Ali ono što je komunizam, šta je bila njegova bazični nivo, je li tako? Ugasili su momenat onoga što je opium za narod, kako je to ili Marks nazivao, a to je religija pre svega. I bilo šta što je spiritualističko, duhovno u tom nekom smislu, i okrenuli su se ka jednoj vojničkoj disciplini, red, rad, disciplina. Je li tako? Vojničkoj metodi. U tom načinu odrastanja, u tom vaspitanju i u takvom stilu, da kažemo, vaspitanja, mnoge stvari su se desile pogrešno, i ono što ja danas vidim su posledice toga. Jer ja danas radim sa generacijama koje su u stvari generacije roditelji, odnosno, pardon, deca i unuci tih generacija. I vidimo u stvari da se nije radilo, nedostaje taj rad na sebi. Psihologija nije postojala, ali kao da nije postojala. Ti si imao neko kao školskog psihologa koji u stvari bio tu samo da te testira pre početka godine. Imao si psihologa u domu zdravlja koji protrenost u par testova da li možda dobiješ vozačku dozvolu. To je bila manje više uloga psihologa. Pogledaj kakva je danas uloga psihologa. Oni rade od HR-a do, ne znam, nija, do psihoterapeuta, ili tako. I u tom, toj celoj priči, sve ovo što mi danas pominjemo kao neurotične simptome i na čemu u stvari ja radim danas kroz psihoterapiju, tada je to bila disciplina, tada je to bio lek, idi radi, idi čitaj, idi zaludan si, lenj si, dosta etiketiranja je tu bilo, da bi se otišlo u drugu krajnost, da bi se to negde potisnulo, tu stvari je bilo potiskivanje konstantno, koje nije dobro. I onda praktično smo došli do toga da u toj nedostatku samosvesti, problem je bio u samosvesti, što čovjek nije bio svestan sebe ko je i šta je, plus mnogo uverenja koja su mu nametnuta, da mora tako da živi,
ovako, znači dato je pravilo kako se živi. Da, bukvalno user manual. Priručnik, tako je. Da. Tako je. I tako je vaspitavano i dete, na neki način. A onda dođe dete u jedan drugi sistem, u jedan drugi okolnosti, koje nisu tako, da kažemo, represivne i nisu tako zatvorene, gde malo kao može slobodnije da razmišlja, ali opet je pitanje ta sloboda, da li je ona zaista ta sloboda o kojoj mi pričamo. Ali počinje da se osvešćuje i počinje da razume sebe i počinje da radi na sebi na neki način i onda vidi greške. I onda tuže roditelje. To nije rešenje. To nije rešenje. Mislim, nisu oni krivi. Oni su radili kako su najbolje znali, oni bolje nisu mogli, oni nisu imali dakle da nauče, oni nisu imali kako da nauče. I zato njih ne treba kriviti. I zato nekako ja potenciram da današnja generacija ima tu mogućnost da razdvoji žito od kukolja. Ima tu mogućnost da dobro izanalizira svoju porodicu porekla, svoje nekoliko kolena unazad. I da vidi, čekaj, ovo je bilo dobro. Ja želim da ovo moje dete ima. I ja ću te vrednosti da mu negujem. I da mu pokažem, da ih živim. Ali ovo mi je bilo katastrofa. Ovo je meni toliko nanelo loše. Ovo je meni nanelo toliko trauma. E sad, tu je zamka. Kada ljudi to otkriju, odu u drugu krajnost. Uglavnom, ljudi prave promjene tako što odu iz krajnosti u krajnost. Kao prostitutka koja dobije katarzu preko noći i postane monahinja. Ili heroinski zavisnik postane monah. To je odlazak preko noći iz krajnosti u krajnosti. I mi danas zato imamo taj moment gde smo decu iz nekakvog pruta i lupanja po zadnjici i to nekog strogog vaspitanja, prebacili se ovamo da je u stakleno zvono. Da on, ono, kao držimo ga u specijalnim uslovima da opstane što duže. I tu deca gube, mislim, raznorazne sposobnosti. Od fizičkih sposobnosti, gde ti danas dolaziš od toga da dete, što bi trebalo fiziološki da uhvati loptu kad mu baciš u ruke sa 4 godine, ono se odbije u njegovu glavu i padne. Mislim, nema čak ni refleks da rukama uzme loptu. Došli smo do te krajnosti tako što smo promenu napravili, tako što smo otišli u drugu krajnost. A u stvari treba da radimo stvari drugačije. Treba stvari nekako drugačije. I tu dolazi do samosvesti. Tako, da, tako, to tako. Znači da nekako tu nađemo balans. Nama ekstremi služe da bismo našli balans. Ne moraš ti da osetiš oba ekstrema da bi tražio balans. Ne moraš ti da budeš heroinski zavisnik da bi znao da je to loše. Mm. Je li tako? A da živiš bez droga, ovamo kao neka druga krajnost. I tu negde tražiš sebe. Pa dobro, možda ne želim da budem totalno, ono, straight, popiću nekad pivo, tako, ili ću nešto da uradim, kako se zove, nema čoveka bez poroka, to je definitivno, nekog malog poroka. Tako isto i u ovoj stvari. Ako si imao korpus delikti tvojih roditelja, kako je izgledalo to, i imaš sada, vidiš da stakleno zvono nije rešenje, traži ga negde između, ne između u smislu sredine, nego traži ga negde bliže onoj krajnosti koju više vrednuješ. Ako više vredno je da treba biti nežan, dobar prema svome detetu, ok, idi ka tom staklenom zvonu, ali ne zavodi se u njega, nego malko pre njega na toj skali negde nađi taj balans. Na koji, sad dok pričaš o ovome, dolazi mi jedno pitanje, na koji način možemo da utvrdimo da smo prihvatili jedno pogrešno uverenje ako živimo u sredini koja to uverenje smatra ispravnim? A to je jako teško. To imamo od mislim, gej populacija se sa tim jako susrela, LGBT, da kažem, populacija. Da. Pa u smislu što nije dobila odobrenje šire okoline za autovanje. Aha, misliš, pre svega. Na tom, da, okay. I ono što je jako specifično, na primjer, za gej populaciju, isto se opet moram dohvatiti komunizma i tog perioda. Komunizam, to je socrealizam, u stvari, tako su ga zvali. Nije to komunizam. Oni su u stvari, komunizam je komuna. Mislim, život u komuni. To nije komuna. Mm. Oni su, bilo je gej populacije u tom periodu, zamisli. Mislim, da nije samo danas, kao odjedno. Šta je dokaz tome? Dokaz tome je što ja danas čujem na psihoterapiji da je, na primer, žena prevarena od strane muškarca sa drugim muškarcem. To je neko ko je odrastao u 60-im, 70-im godinama. Mm. Tako? Koji je pod represivnim merama da je to ne sme, zabranjeno i tako dalje, ulazi u društveno prihvatljive norme. Ženio se, venčavao se, udavali se, imali decu, pravili brakove i onda tako to tako živelo, potisnuto, je li tako? I onda dolazimo u jedan moment kada se sistem menja i kada postoji plodno tle za autovanje. Nije toga. Eto, dolazimo do tako jednog paradoksa. I ako ne posmatramo ovako
kroz istorijsku liniju, mi ne možemo razumeti tu celu priču. Zato ljudi koji danas optužuju ili ne optužuju, kako se zove, LGBT i ne znam nija šta što je drugačije od nečega što misle da je standard, ne gledaju jako usko. Gledaju jako usko. Moraju pogledati mnogo, mnogo širu priču. Koliko je tu, koliko je tu nekih faktora se izdešavalo kroz našu istu. Mi nismo ovo, mislim, ovo sad što se dešava, ovo je zrno, ovaj trenutak našeg postojanja je zrno u toj evoluciji. Zašto kažem da volim evolutivnu psihologiju? Jer tek kroz nju vidiš u stvari da ti nisi nastao juče, nego si nastao mnogo, mnogo, mnogo pre. Mnogo pre i da se tu dešavao niz nekakvih stvari koje je danas oblikovao ljudsku vrstu. I ljudi traže odgovor zašto i očekuju da taj odgovor zašto bude na razna pitanja, da to bude ovako na klik. Ne može, mora da se razume mnogo, mnogo šira slika. Da. Zašto smo ovakvi ili zašto nismo onakvi i tako dalje. Zašto smo različiti. Super je što neke kulture predviđaju te cikluse u kojima živimo, koji su ogromni. I upravo to, gde nismo upravo samo jedinke izolovane u ovom komadiću vremena sa, eto tako, nekim spontanim problemima. Tako je. Već smo bukvalno u tom točku određenog ciklusa gde prolazimo, mislim, i na neki način i kroz evoluciju promeni samog našeg ponašanja. E sad, ono što je zanimljivo da smo mi sad u ovom trenutku ovde i sada i iza nas postoji sve ono. Da. Meni je to potpuno fascinantno. Mislim, fascinantno mi je da nemamo ratove. Mislim, u smislu malo više. Kad pogledaš kakav sve haos stoji iza nas i koliko... Ali da, deluje mi da... Pa to si pravo, kada neko danas kaže da je bilo bolje pre. Pa je ti bilo bolje pre u doba vitezova ili ne znam tamo, onih gde ti priđe na sred ulice i odrubi ti glavu. Evo, za sve ljude koji to misle. Znači sad svi, ne znam, ajde, neću da kažem Tajland. Zamisli put za Tajland pre 500 godina. Ali ajde da ne zamišljamo toliko ekstreman primer. Zamisli put do Budve pre 500 godina. Tako je, do Čačka. Do Čačka. Ti nisi bre smeo da iziđeš iz zidina grada bez oružane pratnje. Tako je. Gotov si. Tako je, znači, tako. Opljačkaše te, ubiše te, nema. Na tom putu između dva mesta. Da. Apsolutno. Da ne idemo još dalje u plemenske zajednice i tako da negde su stvari životinje bile problem. Ovo sa što si ti naveo primjer, to je, tu smo mi već izašli u piramidi lanca ishrane, mi smo već izašli na vrh u tom periodu. Ako se vratimo u onaj period gde nismo bili na vrhu lanca ishrane, nego je bio lav, bio je tigar, bio je neko drugi u odnosu na nas, koji je to tek strah bio. I kakav se tu stvari u naš limbički sistem, odnosno taj naš emocionalni mozak, taj impulsivni praiskonski mozak, deo mozga, koliko se tu u stvari uvuklo strahova. Koliko se tu u stvari uvuklo opreznosti, to nisu strahovi, to su bile opreznosti za burno, brzo reagovanje da se spaseš, da te ne pojede ta živuljka. I to je trajalo najduži period u našem postojanju homo sapiens. Najduži period. I ti danas očekuješ... Da naš mozak se razvija u tom periodu. I ti sad očekuješ da se to preko noći tek tako jedan put ugasi, da ga nema. Đavola. Iako smo, evo, mi smo sad ovde kao sigurni, jel tako, ovaj plafon 99,9% neće pasti, jer su to arhitekte tako projektovale, nije neka velika opa, ništa nam se, nema divljih zveri, nema pasa, lutalica, sedimo mirno ovde, pijemo, sve je okej. Okay. Opet će da bude opet neka tenzija, opet je nešto te naš drži. U stvari te drži to. Držite taj tvoj praiskonski, kako se zove, predak, koji je spašavao živu glavu. Da, to je jako isto zanimljiva tema, tome bi isto mogla da se posvetim, mislim, jedna cijela epizoda. Ti si mi baš pričao da zapravo nekada i izučavaš taj jedan različite delove mozga i da zapravo često reagujemo iz tog dela koji je dosta instinktivniji. Da, na primjer, ako pričamo o impulsivnosti, o nekih blažih impulsivnosti, što ću ja da se iznerviram u nekom razgovoru i da kažem nešto što nisam mislio, to ono što ljudi kažu, rekao si u afektu. Ja sam to rekao u afektu, izvini, molim te, nisam teo da kažem. Ili neko se ni ne izvini, ili tako, neko kažu u afektu i ode. Do nekih ekstremnih slučajeva gde neko nekog ubije, ili tako, ili napravi neki masakr, zločin ili neke slične stvari. Zašto se to dešava? Nema tu jasnog objašnjenja, nema tu prostog objašnjenja, ali naš mozak prima informacije preko čula iz spoljašnje sredine. I primajući te informacije, to su, da kažemo, senzitivne informacije koje dolaze i sve se skupljaju u jednoj tački u mozgu, to se zove talamus. To su neki ljudi čuli, neki nisu, ali to je jedno jezgro malo u mozgu gde se sve te informacije skupljaju. I sad, kao u kompjuteru, te informacije koje smo videli, čuli, dodirnuli, osetili, namirisali i tako dalje, sve te informacije moraju da se dekodiraju u kod mozga. I to talamus i radi.
Svaku od tih informacija on dekodira. E sad, odatle bi trebao da šalje dalje informacije ka ostalim delovima mozga. Kojim ostalim? On bi trebao prvo da pošalje u taj neokorteks, novi korteks, koji u stvari nastao kasnije. Mnogo kasnije od ovog emocionalnog dela mozga koji se zove amigdala. To bi trebalo po pravilu, po PS-u. Znači da on sad tu informaciju što je video pošalje u korteks, korteks to obradi i kaže, dobro, aha, video si to i to, to može da bude to, a može da bude i ovo, nemaš razloga da se plašiš, to nije opasno jer si već u iskustvu imao da to nije. A? I onda odatle pošalje informaciju u emocionalni mozak i ti si miran. I ti odreaguješ smireno, tebi je sve okej, okay, ili odreaguješ tako što plačeš. Jer ti kaže taj racionalni deo mozga da moraš da plačeš. Ili ti kaže beži, ovo je opasnost. Što on racionalno procenio da je to opasnost. Sve ovo što ja pričam ovako usporeno se dešava u milisekundi kod nas. Međutim, jedno istraživanje na Njujorškom univerzitetu je pokazalo 90. godina, je pokazalo na jednoj grupi pacova, njih 10 je bilo u kavezu, i svima je hiruški odstranjen centar za sluh u kori velikog mozga, znači u neokorteksu. I oni su bili izlagani danima određenim stimulacijama struje, ali prethodno je puštana sirena, vrlo jaka sirena. I svaki put kad se pusti sirena, bio je elektrošok i oni bi se razbežali, počeli da cvile i tako dalje. Nakon mjesec dana su po prvi put nisu puštali elektrošokove, već samo sirenu. Kako bi pustili sirenu, pacovi bi se razbežali. I to je takav eksperiment koji je totalno uneo pometnju i pokazao koliko u stvari mi ne znamo ništa o našem mozgu. A šta je on u stvari pokazao? Ono malo pre što sam ja pričao, čula, talamus, pa iz talamusa u koru velikog mozga, racionalni deo, pa onda emotivni deo. Ne idu sve informacije u tom smeru. Jer da je tako, kad ti odstraniš deo za sluh u mozgu, oni ne bi čuli onu sirenu koju su malo pre čuli. Što nam je u stvari pokazalo da određeni deo informacija i dalje iz tog talamusa ode pravo u emocionalni deo mozga. Bez racionalnog dela mozga. Zašto? Zato što taj sistem još uvijek nije savršen, to je jedna stvar, a druga stvar je što smo zaista tako nabaždareni da nekada nema potrebe da ti racionalizuješ stvar, već reaguješ impulsivno, da bi se spasao. Međutim, u masi slučajeva je taj put, taj preskok puta odgovoran i za mentalni poremećaj i za neka dela i zlodela koja se dese i tako dalje. Jer čovjek koji mjesec dana ne može da racionalizuje neku priču i ode i uradi nešto što je loše, na primjer ubije neko, znači mjesec dana planira ubijstvo, nijedno trenutka njemu njegov kognitivni deo mozga ne kaže: čekaj, da li je to okej, da li je to moralno, nemoj to raditi, uzet ćeš nekome život, to nije u redu. Mislim, milion nekih stvari kako već može čovjek da objasni čovjeku. Ne, to ne postoji. Njemu konstantno šibaju impulsi ka emocionalnom delu mozga i on odlazi i uradi to što uradi. Pričamo o bolesnom čovjeku. Da, nažalost, podsjetilo me sad i na ovu situaciju. Nažalost. Da. To je, da, ono, ogromna tema i... Da, hvala ti. Nisam znao da postoji ta sprega u mozgu da je na taj način povezana. To je bilo fascinantno otkriće. To je otkriće koje je u stvari emocionalnu inteligenciju izdiglo na jedan poseban nivo. Od tog momenta počinje u njoj da se priča. Počinje se priča o nekakvim tehnikama i pokušajima da kada nije patologija u pitanju, da li mi možemo da ovladamo besom, da li mi možemo da ovladamo afektom i tako dalje. I baš David Goleman, koji se najviše bavi emocionalnom inteligencijom, jedan fantastičan psiholog, je tu ponudio niz nekih, da kažemo, tehnika i mogućnosti i da, između ostalog, i meditaciju i razno razne stvari. On je posle puno sarađivao i sa budistima. Ovaj čuveni, da kažemo, master meditacije, taj Mingui Rinpoche, čini mi se da je on bio, pristao da uđe u magnetnu rezonancu i da meditira. David Goleman je bio, to je njegova ideja bila. Aha, što sprijateljio se sa njim. Dobro. I jako su puno sarađivali, jer je on u tom njihovom smirivanju
besa i da kažem u tom meditacijskom stanju smirenosti, on je tu video potencijalni lek za ovo što je video kao problem u našem mozgu. Mada to kažem, može da se nađe u bilo kakvoj monaškoj priči, gde postoji mir i gde postoji ta stabilnost. Ali on je, na primjer, nego ovaj bio fasciniran zapadnom medicinom i tehnologijom u dijagnostičkim svrhama, da, i odlučio je da sa sve EEG-om na glavi, znači sa onim elektrodama, i da uđe i u magnetnu rezonancu i da oni u različitim, pri različitim stimulusima, da on meditira. Da. I bilo su fascinantni neki podaci, mislim da su to nekako, svi ti talasi moždani su kod njega bili ne znam koliko puta usporeni i stabilniji od prosječnog čoveka koji ide na posao, vraća se, ide po decu, kući, smišlja šta će za hranu i spava. Zanimljivo, čoveče. Pa jest. Probaću nađem taj eksperiment, baš da ga linkujem. Vratio bih se sad još malo na temu, sad setio sam se dok smo pričali o mitovima i uverenjima, imamo tu i vrednosti kao takve, a tu dolazimo nužni do tog osjećaja manje vrednosti. Pričali smo bili o tome, mislim da to tangira tematiku koju imamo danas. To je malo i lična priča, recimo, zanimljivo je koliko smo, verujem da je stvarno ogroman broj nas često izložen tom osjećaju manje vrednosti posredstvom sredine određenih ljudi koji su u našem životu, i jednog dana kada sam razmišljao o svojim emocijama, seo sam i krenuo sam da pišem, zapisao sam svakog tiranina kog sam imao u svom životu. Aha. Onog bar kog sam ja smatrao tiraninom, nekim kao mojim prirodnim neprijateljem tokom odrastanja. Zapisao sam šta je bilo karakteristično za tog čoveka i čemu je on mene izlagao. 10 osoba sam napisao, 9 osoba je bilo osjećaj manje vrednosti. Nisi dovoljno dobar, nisi dovoljno sposoban, nisi dovoljno pametan, nisi dovoljno umešan, nisi dovoljno lep. I to je bukvalno nešto što mi je pratilo ceo život. Dosta sam radio bio na tome da sam shvatio, Bože, koliko li još ljudi bili izloženi ovim, pošto ako je od statistike od 9 njih 10 su mene tome izložili, delovalo mi je da je to jako zastupljeno u društvu. Ti si mi pomenuo bio da u jednom trenutku kada smo pričali o osjećaju manje vrednosti, koliko je mislim da je Adlerova tema bila u pitanju. Volio bih da to ovom prilikom pitam o čemu se stvari tu radi i na koji način možemo da pristupimo i tom osjećaju manje vrednosti kada se nalazimo u društvu koje ima prihvaćene određene vrednosti, a mi se jednostavno, na primjer, osvešćenošću već više ne identifikujemo sa tim vrednostima i krećemo nekim drugim putem, što potencijalno može da izazove osjećaj da nas neko osudi, da nam kaže da nismo dovoljno dobri. To je ono što smo malo prepričali. Mi smo se više fokusirali na kako prebroditi taj period, taj moment, a u stvari kako se to nastaje. Jeste, Adler se time bavio i puno je pričao o toj komparaciji i o tome koliko mi u tom poređenju sa drugima u stvari stvaramo sebi određene komplekse i određene uverenja po kojima živimo. Isključivo smo poređeni sa drugima. Međutim, ja tu kad krenem na ovu temu, ja opet nekako ne volim da krenem na tu temu sad od trenutnog događaja, na primjer, ili trenutne situacije, nego opet idemo unazad pa da vidimo retrospektivno kako je to izgledalo. I šta prvo, onako kad kreneš od rođenja pa na ovamo, prvi pravi taj udar, da kažemo, je škola. Zašto? Zato što u školi počinje gradiranje. U vrtiću toga toliko nema. Niko te ne potencira ka tome. Predškolsko manje više, to i nije. Zato se to se jedino smatra suštini detinjstvom do 7. godine. Pravimo onim detinjstvom bezbrižnim. Zašto? Zato što već sa 7-8 godina ti dobiješ ocene. I to je to. To je prvi taj moment niže vrednosti. Ako si dobio četvorku, petica je osjećaj prave vrednosti, jedini. Četvorka nije. Ni trojka, ni dvojka, ni jedinica. U suštini između jedinice i četvorka nema nikakve razlike. Ako pogledamo tu logiku. Psihološki, da. Pa da. Samo petica valja, sve ostale su petice ne valja. I to sad opet vraćamo se na dete koje nema kritički um kako treba razvijen, koje to prihvata zdravo za gotovo, koje ulazi u tu mašineriju kompeticije i tu je kraj. I sam mislim neko ti kaže, nedovoljan. Nedovoljan, kad si klinac koji ti ne znaš šta to zapravo znači. Čemu, šta, nedovoljan. A neko ti bukvalno tu strelo ovako. Nedovoljan postojanje.
na ovoj planeti. E, a uz to sad ima i drugi faktor, što sad to naš uz jedan materializam i hiperprodukciju materializma na ovom svetu i sistem koji nam trenutno nameće, to sad prati paralelno i naš, ovo ima bolja kola, ovo ima bolju pernicu, ovo ima bolje patike u školi, ovo ima bolje ovo, ovo ima bolje, mislim, sad, i to će se sad otvoriti temu da li treba vratiti uniforme, da li treba vratiti, znaš, sve te neke stvari koje smo mi mislili da su možda glupe i bez veze, a u stvari u psihološkom smislu imaju poentu, da se upravo ne bi pravila ta razlika. E, tu je, na primjer, prednost socrealizma. Tu je neka prednost odnosno na ovo danas. Jeste, i kod njih je bilo ocena i bilo je tih stvari, ali se pazilo na taj moment da se tu neko ne ističe posebno, da se ne bi stvorili ti kompleksi. E sad, pitanje je da li je to neisticanje bilo planski manipulativno ili je to bilo iz dobrih namera, da kažemo, ovih psiholoških o kojima ti i ja sad pričam. Ali tu negde datira i ne prestaje do kraja tako osmog razreda, pa ti odeš u srednju školu, to se nastavlja. Još ako imaš roditelja uz to koji to potencira, koji to podržava, koji to normalizuje, jer zašto, evo ti seti se osnovne škole, seti se srednje škole, seti se svega, da ti je iko ikad rekao na grešku: dobro je, neka si pogrešio, svaka čast. Da, naravno. Super da što si pogrešio. Naravno da nije. Odlično, jer sad si video kako izgleda. Da nisi pogrešio, da nisi ni pokušao, ne bi pogrešio. Znaš, sad znaš pa ćeš pokušati sledeću. Pa možeš opet da pogrešiš, nema veze. Ali ćeš možda iz petog puta da pogodiš. Ali si probao. Ne, ja makar nisam imao i čast izuzecima, naravno prepoznaće se neki ljudi, ali ne pričam ja o ovim današnjim nastavnicima, profesorima, koji među njima ima dosta osvešćenih ljudi, dosta ljudi koji rade na sebi i koji hoće da uvedu neke novitete. Ovde pričamo o toj jednoj starijoj gardi, opet se vraćamo na tu priču koja je dosta neosvešćeno živela ovaj život, pre svega neosvešćena lično, i koja je živela po PS-u i po tim nekim pravilima i koja jednostavno nije osetila, nije imala štimung za takve stvari. I dolazimo do tog momenta gde se ljudi međusobno porede i da isključivo iz tog poređenja sa drugima ja vrednujem sebe ili ne vrednujem sebe. I Adler je to što je pričao, tako Adler, krajnje suma sumarum Adlerove priče vezano za za te, kako se zove, poređenja je u stvari poređenje sa sobom. Da to je jedino logičko i normalno poređenje u stvari sa sobom od juče. Ne sa sobom danas, nego sa sobom od juče. Hteo sam da te pitam upravo šta bi mogao da daš evo svim osobama koje sad gledaju, koje možda imaju problem sa osjećajem manje vrednosti, kao neku vrstu alata da može da im pomogne na tom putu da se reše tog osjećaja. Da jednostavno kroz ovaj život negde stavljaju konstantne checkpointe i da te checkpointe beleže. Ima dobrih, na primjer, fitness instruktora koji rade isključivo sa slikama. Mislim, ne da se isključivo sa slikama, nego koriste slike kao tehniku u radu sa svojim klijentima i slikaju svog klijenta svaki 7 dana. Znači, ti si krenuo sa personalnim trenerom da radiš, imaš cilj, stavili ste koji cilj, on te slika svaki 7 dana. U istoj pozi, u istom, kako se zove, na istom mestu, sve isto. I ti kad napraviš retrospektivu, napraviš da si u 2 godine u teretanu i onda pogledaš taj album sa sličicom. Znaš, kažeš, wow, piti. Vidiš, ovde sam bio dobar, ovde je bio Božić, znaš, pa sam se ponovo malo ugojio, znači tako analiziraš i vidiš celu retrospektivu. E, to mora da se radi i na ličnom razvoju. Da negde, jer čime ćemo mi da poradimo? Mi to na terapiji radimo. Na prvoj terapiji, koja se zove intervju seansa, se uzimaju lični podaci, govore se neki pravila regulative terapije, otvara se klijentov problem, i za kraj se ostavlja prostora da se postave ciljevi. Ako nemamo dovoljno vremena, klijent će to uraditi za domaći zadatak do sledeće seanse. On mora da postavi ciljeve. Zašto? Jer su ti ciljevi nama merilo da li idemo u pravom smeru ili ne idemo. I da li imamo progres ili nemamo progres u cijeloj ovoj priči. Jer je ovo apstraktna stvar. Ovo nije došlo si kod doktora, bolite grlo, bakterijska infekcija, evo ti antibiotik, prođete za 7 dana i ti vidiš da je prošlo i kažeš hvala vam puno, prošlo je, i osjećaš da je prošlo. Ovde ti nemaš merni instrument u psihologiju ili u ličnom razvoju, ti nemaš merni instrument gde si, šta si. Zato moraš da postaviš ciljeve. Ti ciljevi mogu da budu kratkoročni, dugoročni, mogu da budu, možda ih ima 10, možda ih ima 2, ali u odnosu na njih stalno pravimo poređenje. Odradimo 10 seansi, pa onda se vratimo i klijent sam pogleda sebe unazad pa vidi gde je bio kad smo se prvi put videli. To je bilo odlično, to je odlično dok kao edukant ti snimaš seanse
I onda je fascinantno klijentima kada im pustiš prvu seansu. Kao, sam ovo ja, čovječ. Pogledaj kako sam ono, sam mu kaže ovako, pa ovako. Jest? Jedino tako možemo da, da li će to da bude neki dnevnik, da li će to da bude neko zapisivanje, da li će to da budu ti jeste malo floskula, uvek svi vam pred novu godinu zapišite novogodišnje ciljeve i tako da. Ja to nisam radio 10 godina. Uopšte. I ove godine sam nekako, daj da sve što me mrzi čovječe da zapišem. Ajde, naša, kao, ipak je to tehnika, jeste da je malo izlizana, ali to je kvalitetna tehnika. I ja uzmem i napišem i s onom malo opustim ruku i to je bilo nekih 15-20 stvari. I zatvorio sam ja taj rokovnik i setim ga se pre krajem aprila. I otvorim, ja pogledam u stvari, ja sam 50% zaboravio da sam uopšte napisao. Bukvalno me podsjetilo i vratilo me na put u stvari da se posvetim sa tim stvarima koje sam totalno zaboravio. Jer ja imam tu, imam to, volim da kažem da ono što, što ne zapišemo ili ne naučimo na pamet, to ne postoji. To ode. To je misao koja je naišla i nestao. Pogotovo danas u moru informacija za koje naš mozak uopšte nije pripremljen i uopšte nije programiran, tu tek nemaš šanse da se ti nečega setiš. Kalendar, rokovnik, telefon, upisuj, crtka i piši, znači nema bez toga ništa. To će biti naša budućnost. Da, da. Dakle, za osjećaj manje vrednosti, ne poredi se s drugima. Ne poredi se s drugima. Piši. Tako je. I pravi te tačke pomaka na svakodnevnom nivou u odnosu na svoje ciljeve. Dakle, definiši tako ciljeve je. I onda polako, korak po korak. I za klince svaka ocena za đaka. To jesu govorili, ali nisu mislili i nisu poštovali. Ma da postoje sistemi koji već polako ukidaju ocene. Jeste, čuo Švedska, sam. Japan, čuo polako sam. Već, mislim, pretpostavljam da su i, ako se psihologija razvija kao i sve ostalo, uvidjeli su probleme toga. Tako je, i tako ove, je. I da, za šta da, uopšte da, ti, da, da, da ti evo kad si pomenuo malo pre da se ovo desilo, što se desilo, ovo je nemili tragični događaj, Šta je sad tu, da kažemo, sistemsko rešenje? Prva moja reakcija je bila, ja sam odgovoran za ovo. Mislim. Svi smo. Svi smo. Jer ja imam 5 predavanja koja mogu da spustim i na nivo deteta i na nivo nekoga od 7. i 8. razred o emocijama, ali nisam se usudio da odem i da pokucam u vrata neke škole, čak škole koje moj sin ide i da ponudim da nekome. Zašto nisam? Ja, čekam da me zovnu. Ne, ipak je to pasivnost. Znači, ja ću da organizovati online, na internetu i tako dalje, ali neću, moramo da se vratimo tome, jer kao što, mislim, zašto je, u čemu je razlika da kad dete dođe u prvi razred i uči da je 2 plus 2 jednako 4, zašto ne bi imao predmet šta znači sreća, šta znači tuga, šta znači bes, šta znači ovo, mislim, cela paleta emocija. Ne možeš ti s njim da pričaš na nekom nivou ko što ti i ja sad pričamo. Ali možemo da crtamo, možemo smajlije, možemo svašta da napravimo. Svakakve radionice koje će da upute decu i na emocije, i na osjećanja, i tu će ljudi da se prepoznaju. Da, koja će da rezonira sa njihovim nivom kognicije u tom trenutku. Tako je, da spustimo na taj nivo. A da ne pričamo o tome da, eto, na primjer, škola u kojoj moj sin ide, ima 1000 đaka, a ima jedan psiholog. To je već stvarno, mislim, ono, katastrofa. I plus ta svest. Sticajem okolnosti, pošto sam ja sad bio angažovan da nekako se, ako neko od roditelja, a imali su dosta problema sa decom, baš iz osnovne škole Ribnikar, da se jave, da možemo da porazgovaramo i tako dalje. I pisala mi je jedna osoba koja je, nije iz te škole, nije uopšte, ali ljudi su nekako se malo valjda poistovete sa celom tom pričom, ona je iz srednje škole, i napisala mi je jednu ovako dugačku poruku šta se sve dešava u njenom životu. Ja sam prepoznao da to sad nije alarmantno, znači nije ništa onako da je moralo da se reaguje direktno i brzo, ali sam joj, samo sam je pitao, pohvalio sam je što je skupila hrabrosti da meni to kaže, sa kakvim se izazovima nosi trenutno, šta to za nju trenutno znači i tako dalje, i da je to jako svesno od nje, jako dobro, ali pitao sam je da li je to podelila sa školskim psihologom. I ona je meni na to samo odgovorila, ja hvala vam puno, nije mi palo na pamet. Ja sam ostao nemam. Nije to dete, devojka, ni ona kriva. Nije niko kriv tu.
Mislim, krivi smo mi, kriva je kampanja, što nema kampanje, što nema normalizacije, da je to jedna normalna stvar. Da teško što prijeti prst koji je tu kriv. To nema, je jednostavno trenutno stanje koje je samo po sebi potpuno bizarno. Tako je. Ali koje se da promeniti, mislim. Samo što čini mi se da ta promena, to nije promena koja će se u novčanom smislu isplatiti u datom trenutku. Ti kad napraviš zgradu, pa prodaš sve stanove, ti si u ogromnoj dobiti. To je biznis. Samo što da pričamo o valuti života. Tako je. A sad neko da otvara nova radna mesta i toliko novih radnih mesta, pa to je trošak, pa plati ovo, pa plati ovo, pa plata, pa da. Da, to je minus. To je minus u nekakvom budžetu. Ali ne gledamo šire, ne gledamo iz tog sistemskog pristupa, da je u stvari time rađaš generacije zdravih, normalnih ljudi, preveniraš raznorazne nemile događaje i tako dalje. I dalje šta će biti u budućnosti, to je sad tek, je tako pitanje. Zato ulažeš, znači nije da ne ulažeš. Ok, možda se ne vraća novac istog momenta, možda nije tange frange, ali je na duhovnom nivou ili na ljudskom nivou nešto ne prevaziđe. Na toliko drugih nivova bitnije i... Ne pričam samo o našem sistemu i našem društvu. Korona je ako šta pokazala u celom svetu, je pokazala da je zdravstveni sistem u jednom ozbiljnom downu u gotovo svim zemljama. Jer ti nisi imao kapacitete da primiš ljude. Ti si imao totalnu dezorganizaciju na svim nivoima, gotovo svim državama. Što je njima bio znak, a i nama je bio znak, to ni oni toliko ne ulažu u nešto što ti direktno ne vraća novac. Nisu ti Nemci toliko stvari drugačije od nas. Nisu, iako visoko lete i odoše. I odoše, da. Ali nekako mora se gledati kroz taj aspekt, da taj ulog, mislim da tu najviše ispašta prosveta i zdravstvo. I u našoj zemlji, ali vidim da je to i u Americi problem, vidim da je to svugde problem. Negde manje, negde više uređeni sa nekim finesama, ali nezadovoljstvo generalno postoji. Jer su to dve branše koje nemaju materijalnu korist da se vrati odmah. Moja hidroelektrana u Bajinoj Bašti, ona ima materijalnu korist. Znaš, ona proizvodi struju za pola Srbije i vratit će se novac. To je taj problem tog... trenutnog zadovoljstva po pitanju nečega. Upravo nemamo trenutno materijalnu dobit, ali imamo celu budućnost svake moguće dobiti koje možemo da zamislimo kada se bavimo tim stvarima. Ali koliko ne razmišljaš široko, pa ta elektrana o kojoj sam pričao, pa mora da ti radi inženjer tu. Da bre. Kako ćeš da napraviš tog inženjera? Upravo, zdravog, fizički, da. Psihički i obrazovanog. Mislim. Jasno. Kako pogledamo, idemo u krug, a mi sve gledamo selektivno i linearno. Hvala ti što si ovo podelio i što si ga tako nekako spakovao. Nadam se da će ovo čuti što veći broj ljudi koji su na nekoj poziciji gde se donosi takva vrsta odluke. Dotakli smo se bili osjećaja manje vrednosti. Tu ne mogu, a da ne pomenem socijalne mreže. Da. Zato što ti si dosta na svom... Mm-hmm. Želio bih da kažem da si ti osoba koja na jako dobar način koristi socijalne mreže. Pa meni je bila ideja da od Instagrama kao jedne, u tom trenutku pre 4 godine, 5, pre 4 u stvari kad sam ja počeo aktivno da ga koristim u ovo što ja radim, on je bio zaista onako jedna destruktivno, moralno degradirajuća mreža, jer ne znam kako da se izrazim, da ne kažem da je to bio booking za neke radnje koje nisu moralne. Pre svega mislim na ogroman broj, na ogromnu količinu hiperseksualnosti koja se dešavala na Instagramu, koji dan danas postoji, ali meni je cilj bio da može se da alternativa, da to može da služi nečemu drugom. Da. Jer je jako dobar medij. Da. Kao i između ostalog i TikTok, to postoji algoritam koji je jako dobar da ti plasiraš ako hoćeš nešto zdravo, ali nažalost ti dobar za plasiranje užasnih stvari. I tu nekako moja ideja je samo bila da pokažem da to može da služi nečemu drugačijem. Da li će to da budu oni karuseli što se čitaju, da li će to da budu reelsi koje ja nisam baš neki ljubitelj samostalnog snimanja. Više volim ovako iz ovih razgovora, kad se tako nešto isecka, pa ljudima znači jer je pažnja svedena na minimum, jeste, nažalost. Jeste. Ali to je jako dobar medij ako ćemo kroz to da širimo nešto. I ja kroz to i vidim te neke mere prevencije i tu neku meru i edukacije, da će ljudi nešto pročitati što nisu do sada čuli iz tog nekog drugog ugla. To je bio moj cilj sa društvenim mrežama. I jesam, svestan sam da sam u tome uspeo do neke granice. E sad,
šta sa tim, je li tako, koji je sledeći korak? Ima tu uvek prostora i širine za rad. Ja neću da odustanem dokle god i jednoj osobi nešto znači i menja nešto u životu. Da, mislim da je sadržaj koji stvaraš vrlo onako kao udah svežeg vazduha u tom jednom moru nepotrebnih informacija kojima stalno bivamo bombardovani. Zašto sam pomenuo bio socijalne mreže? Pre svega zato što kada su one krenule, mislim, to je delovalo tako nekako socijalna mreža. Mi ćemo tu kao nešto se povežemo i to će da bude super. Da, društvena mreža da, kao društvo. Mi ćemo se družit ćemo se. A zapravo, što više vremena odmiče, sve više deluje da su socijalne mreže uvele taj jedan prostor u kom svi bivamo konstantno izloženi sadržaju koju nama izaziva osjećaj da je sreća negde tamo. Da je taj jedan bolji život negde tamo. Da je ta neka lepota negde tamo, da ja nisam dovoljno lep. Upravo vraćamo se na platforma koja konstantno u ljudima trigeruje osjećaj manje vrednosti. Yes. Hteo bih da te pitam, kako ti gledaš na efekat, mislim, ti kao što rekao, mislim, zaista smatram da je koristiš na dobar način, ali kakav misliš uticaj da socijalne mreže generalno imaju na naše emotivno i na mentalno zdravlje? Nije dobro, samo to mogu da kažem. Ne smijem da se usudim da sad idem da koristim neke druge epitete, ali nije dobro. Od tvojih 5 minuta. Ne ide ka dobrom, upravo ovo što si rekao i ovo što smo pričali o Adleru i o toj priči komparacije i tog konstantnog poređenja sa drugima, jer društvene mreže, ja sam stalno izazanja govorio, ja živim da vidim jedan depresivan profil na društvenoj mreži. Konačno, samo da ga vidim kao nešto drugačije, da će neko da iznosi i da se slika samo u trenucima kada mu je teško, loše i kada mu nije okej. Okay. Mislim, moj apel svima kojima je ceo profil satkan od Maldiva i od sličnih destinacija gde deluje da čovjek živi u bajci, a svi smo svesni da niko ne živi u bajci, da samo povremeno razbiju te profile sa par nekih momenata kada su se osjećali tužno. I zbog čega su se osjećali tužno. Da iznesu to, neka koriste to kao dnevnik. Ne moraju da se slikaju. Neka nađu tužnu sliku na internetu i okače i napišu šta je to danas njih rastužilo. Šta je to danas bio problem. Šta ih je razbesnelo. Neki me preseko danas na ulici tamo na Slavije, napravio mi haos. Umorali smo se sudarili. Presekla sam se. 5 minuta me to držalo. Katastrofa. Ljudi, vozite pažljivije. Mislim, je li tako? To je totalno nešto drugo u odnosu na hiperprodukciju sreće. I šta se onda stvara? Onda se stvara jedan osjećaj da može da, opet kažem nekritički umovi, mogu da stvore osjećaj da je moguće stanje konstantne sreće. I to je ono što Instagram nameće. Hmm. Da je moguće stanje konstantne sreće, što uopšte nije moguće. Zašto? Zato što je to jedna ogromna količina dopamina i serotonina u krvi, koju ne može da obradi naš organizam. Rađen je jedan eksperiment 70. godina, dok je još na životinjama dok su rađeni eksperimenti, pa je uzeta šimpanza, kojoj su malo brutalan eksperiment, jer su joj otvarali lobanju i tako dalje na živo, mislim živa, je li tako, da bi elektrodama bombardovali centar u mozgu za sreću. Ju, čoveč. I šimpanza doživljavala takvu euforiju i takvo neko neopisivo stanje sreće koje je na nivou nekih droga, verovatno, možda i jače. Nakon nekoliko sati izlaganja, iako je nastavljan isti stimulus elektriciteta, ona je ušla u stanje letargije, odnosno u stanje totalno neke bezvoljnosti, gde je na kraju pala u depresiju i zaspala. I kažu da se ta šimpanza nije oporavila nisu oporavila nikad se nije vratila na pređašnje stanje. Sad, da li je to zbog otvaranja lobanje, zbog promene likvora, pritiska u mozgu i tako dalje, ima elemenata toga, ali ima elemenata zbog toga što je istrošena tolika količina, prezasićenje se napravilo, ili tako. To je dokaz da tako nešto nije zdravo. I ono što mi smatramo dobrom emocijom, to je sreća, ona u svojoj ekstremnoj dozi je euforija. Euforija nije zdrava. Kao što zrno soli ili par ili tako grama soli je fantastično za štitnu žlezdu, ima joda. A probaj pojedeš kilo soli. Umrli bi ti ja istog momenta, jer je natrijum hlorid otrov. Znaš, u tom nekom balansu se gubi cela priča. Zato što Instagram stvara taj privid sreće,
mi nismo svesni da to ne sme da postoji, ne da ne može, nego da ne sme da postoji i ne može i ne sme, već da moramo sve emocije da uvažimo i da prema svim emocijama moramo se ponašamo dobrodošlo. kako to govori Konfučije, dođi moja anksioznošću, sedi pored mene, te pomazim po glavi. Pa imali lepše kao ovaj ophođenje. Zašto? Jer nikada nam najde anksioznost ili depresija ili neki depresivni osjećaj, da kažemo tuga ili bilo šta, mi hoćemo da to izbacimo pošto poto, da ga oteramo, da ga sprečimo, nemoj da mi dolaziš, i tako dalje. A tu je u stvari jedna neutešna mala emocija koja samo hoće prostora. Čak mislim da u osnovi grčkih i latinskih reči za te neprijatne emocije, tipa bes, tuga, strah, stoji skučenost, zbijenost, sabijenost, i sve su slični sinonimi, što u stvari govori da to u nama, što postoji i što bivstvo je konstantno, se samo u nekom trenutku skučilo i stislo. I u stvari je u jednoj kutiji koja nije njen kalup i hoće da pukne. I šta je tu potrebno? Pa nekako rasteretiti taj tu deo. Ako je ovde, ili u glavi, ili bilo gde. Dati mu prostora da se razlegne. I onda on više ne stiska. E, to je, mislim, sad to je plastično rečeno, ali to je sve suprotno od teranja te emocije iz sebe. Izbacivanja ili udaranja u nju, ili svađanja sa njom. Što mi se opet vraćaš? Što mi to opet radi? Dokad ćeš da traješ? To su dijalozi koje mi vodimo sa neprijatnim osjećanjima u nama. Čak i kad smo na putu samorazvoja, kad mislimo da smo konačno dostigli to stanje samadija ili odnosno prosvjetljenja ili nirvane, i onda dođe neka negativna emocija i mi kaže, eto, sve te godine sam radio i sad mi je došla majka na ručak i poludeo sam u jednom trenutku. A to je u stvari da, tako dobro. Ili jednostavno dobro. Samo loš dan, da, a to je u stvari tako dobro. baš je ovaj što sam ga pomenuo malo pre, taj Rinpoče, on je opisao u toj njegovoj knjižici, kaže da ga je neverovatno nervirala neka mušica dok je meditirao, pa mu se desilo, pa mu se desilo ono, i da je mu otac stalno govorio, samo se fokusiraj na nju. Fokusira se na nju koliko je ona dobra, koliko je ona fina, koliko ona sad tu fantastično zuji oko tebe. Nemoj je mrzeti, nemoj terat. Nije lako to mislim. Da. Ima oni zezanja, znaš, kad da li je to ona parodija usijane glave sa Charlie Sheenom, znači. Aha, ono, i sad da, kad da. Se pojavi ona ženska sa oblinama da. Gore u budističkom manastiru i oni svi, ono, koji su do tada, ne znam, nijasno, ono, decenijama meditirali, ma kako, oči mu ovolike popadali, tako je. Ne, ljudskost je u pitanju, mislim. Da. I monasi su ljudi, i bolesni ljudi su ljudi, mentalno bolesni ljudi su ljudi, svi su ljudi. I svi, niko od nas nije robot. Da, je to što kažeš, okej, ne biti okej. Okej je ne biti okej. To je sasvim... Tako je. Sasvim. A Irvin Yalom, čuveni američki psihoterapeut, je mladim terapeutima dao savet da ponavljaju sebi ništa ljudsko mi nije strano. To je malo teško. I van granica terapije, pogotovo teško, kako ti sad da sve ono uvažiš? Mi moramo. Ja moram zbog Hipokratove zaklete, zbog etičke zaklete, zbog ljudskosti, jel tako, pristupa i svega, meni to mora da bude parola. Bilo bi lepo kada bi to bila parola svima, ali samo pod uslovom da je svima parola, jer mi se onda mnogo više i uvažavali i poštovali i cenili i jedno drugom, kako se zove, širili tu dobrotu i ljubav, ali... Nažalost, upravo iz neprihvatanja ljudi kakvi jesu, iz neprihvatanja različitosti na raznoraznim nivoima, a niko nije isti. To je neverovatno. Mislim, mi kao pravimo neki kalup i pokušavamo da se ukalupimo i da kroz taj kalup kao, on je isti kao ja, mi smo isti, mi smo Srbi, znaš, kao, mi smo isti. Ne, nismo isti mi ovde sad u prostoriji. Nas četvor ovde nije isto. A kamoli da su svi... na jednom području ili da su svi na planeti isti. E, ali kad počnemo da uvažavamo te različitosti, i različitosti u mišljenju, i različitosti u pogledu, i različitosti u odevanju, i različitosti u kako ovaj diše, kako ovaj diše, znaš, može nekome da smeta što neko hrče kad spava, znaš. A ti to moraš da uvažiš, mislim. Da moraš da pokušaš da živiš sa tim. To je možda lep način interpretiranja duhovnosti bez obzira na religijsku ispovest kojoj je čovjek posvećen, a to je prepoznati u mnoštvu jedinstvo. Jest. I ti upravo to,
svestan si da smo različiti, ali smo svi negde povezani. Tako je. I kad se desa ovakve neke stvari, kao što se nadalo desilo u osnovnoj školi Ribnikar, shvatamo da je zapravo to odgovornost svih nas. To je, da. To je prošlo kroz sve nas. Tako je. Tako i je. To je upravo to razumevanje. Nije to tamo negde. Da, da. Nije to odvojeno od nas. Nije. Jer je svakoga od nas to projektovalo i vratilo nas u neki period kad smo nas stariji, ili tako, u neki period kad smo bili deca, kad smo bili u školi, pa si se setio nekog zlostavljača, pa si se setio nekoga koji je bio zlostavljan, pa si možda upravo ti to. Bio zlostavljan. Pa i nekako vraćaš tu celu retrospektivu, pa onda sve to zaokružiš sa time, ćutalo se. Nismo pričali. Ili se pokušalo da se kaže, ali je neko zataško. Pa je bilo ono. I tu stvari nađeš i potencijalno sistemsko rešenje. Ne sme da se ćuti. Ne sme da se ne priča. Ne sme da se pravimo gluvi na neke stvari. Ne sme da se favorizuje. To je mislim, u svim ovim, to je valjda onaj yin-yang. U svakom onom crnom delu ima ono bela tačkica i u ovom belu ima crna. Toga moramo da budemo svesni. Dok ne budemo videli obe strane medalje, mi ne možemo da vidimo širu sliku, a bez šire slike mi ne možemo ponudimo nikakvo potencijalno promenu. Neću kažem rešenje. Ne postoje rešenje za ove stvari, samo promen. Nadam se da će ovaj razgovor, bar u nekom smislu, da posluži kao puzla koja može da upotpuni tu jednu veću širu sliku razumevanja, zaista. Ako je, ima tu moć, onda svaka čast. Ja. Samo malo jedno. Mrvice su dovoljne. I to je to. Ne trebamo ni da očekujemo te neke velike korake i ne znam šta, oni nisu ni dobri na kraju. Upravo kraja. To, jer sve se svodi, evo novo, na te male korake, na te male razmene, na mikro osvešćivanja i ta mikro koraci su stvari sve što možemo da radimo. Tako je. Ja stalno uzimam taj primer školske table. Baš kad je ta tema, i sad ti nacrtaš kredom ovako jednu liniju, povučeš preko cele table, i ako sediš u poslednjoj klupi i gledaš to, i ok, možemo tu liniju da metaforično zovemo i život, ili tako? I sad neko ko sedi iza zadnje klupe, šta on vidi? On vidi liniju. On stvarno vidi liniju. Ali kad mu daš lupu i kad mu kažeš priđi tabli i pogledaj šta vidiš, šta će kaže? Vidim tačkice od krede. Znači, to nije linija. Već su to tačkice koje su uopšte čak neke si ne dodiruju. To je možda, kad sam krenuo na početku od svrhe života, sad možda ovako da zaokružim s tim, možda je baš to svrha života. Te tačkice od krede na toj liniji života. Znači, to nije puna linija, to su u stvari mnoštvo malih tačkica koje u stvari ispunjavaju. Wow, mislim da si neverovatno dobro zaokružio ceo ovaj razgovor, zaista. Ako si planirao da završimo ovim poređenjem. Da. Ja završim sam. Da, pa ne, bukvalno sam htio da ti se zahvalim za ovaj divan razgovor i ti si ga ono tako lepo zatvorio, tako da stvarno hvala ti, fantastična analogija, definitivno ću je primenjivati u životu. Hvala ti za sve što radiš, hvala ti na tome što si bio tu za ljude u ovom procesu koji je bio težak za sve nas, što si nekako brzo reagovao i nekako što si pružio ruku. Mislim da je to stvarno, da je to stvarno značajno, mislim da je ljudima... Pa to je nekako ne samo ona strukovna dužnost i da kažemo neki osjećaj, to je ljudski neki osjećaj. Nije da to čak ni potrebna neka preterana stručnost, to je mogo svako i to može svako. I to treba svako da uradi sutra. Kad nas, ne daj Bože, a bit će, što je najgore, uvek se dešavaju takve stvari, nekakve manje, veća zla. Ne možemo bez zla i zla živeti na ovoj novoj planeti, možda ne bismo ni znali šta je dobro, da nije tog zla, ali svako to može i svako to treba da radi u ovom poslu. Hvala tebi puno na pozivu i radiš jednu izvanrednu stvar, jednu fenomenalnu stvar. Samo se nadam da te neće entuzijazam nikad napustiti i da ćeš ovo nastaviti, jer sve to što radimo je u stvari jedna edukacija, jedna prevencija, nešto što mnogo ljudi nikada nije čulo, nešto što je mnogo ljudi čulo, ali želi da čuje ponovo i da obnovi, to isto jako bitno, ono, kako bi, istorija je, ne isto, nego je, učenje se razlikuje od čitanja, a ima i ona izreka kao da je ponavljanje u stvari pravo učenje, jeste preslišavanje u stvari pravo učenje, a neko će čuti neke totalno nove stvari pa će mu promeniti neki pogled, neće mu promeniti život. Ja ne verujem i ne volim te katarzične promene od 180 stepeni kako ljudi zamišljaju ljudsku promenu. Ne, to su vrlo male mikropromene koje u stvari naprave u stvari ogromnu unutrašnju promenu kod čoveka. Upravo to.
Nema na čemu, neće se predati, zaista. Na kraju svakog razgovora sam zahvalan samom sebi što sam odlučao da krenem da radim. Samo napred. I mnogo mi znači... Imaš našu podršku. Sistem podrške, jako to je, bitno. To je jako bitno. I zaista ga imam i hvala ti. Hvala ti što si se odazvao da budeš moj gost. Hvala svima vama koji ste ostali sa nama do kraja ove epizode Kosmičkih putnika. Nadam se da ste naučili nešto novo. U linkovima u opisu ispod ovog videa ću staviti sve relevantne informacije vezano za naš današnji razgovor. Tako da ćete moći da stupite u kontakt sa Markom ukoliko osjećate potrebu za tim. Nadam se da ćemo razgovarati o još nekim temama koje smo načeli u ovom razgovoru, bilo ih je puno, tako da već mi se sad roje neke potencijalne nove teme koje smo spinovali, tako da uživaj i vidimo se uskoro u kosmičkim putnicima. Također, tu sam da ponovimo kad god te žele. Uživajte svi vi i vidimo se uskoro. Ćao!